pozivam ljudi da se osveste, da shvate da ovo nije igra, da su ovi krenuli sa svih strana, da su im namere loše, da ljubavi prema svojoj državi i narodu nemaju i da zaista ljudi imamo sami sebe. Narod je sam, kao u doba naših predaka, hajdučki da se organizujemo i da vidimo da spašavamo šta se spasti da. Ovo je jedna odrođena državna mafija koja je potpuno na volju, slobodno pušteno da radi protiv naroda šta god hoće. To svet nije video. Ja branim poreklo, instituciju moje zemlje. Drugi ljudi bre da pričaju tek tako o svakom Srbinu i svaki kamen da bace na njega. Ekonomija u smislu ekonomske politike ne postoji, u smislu strategije ne postoji, u smislu vizije ne postoji. Ovde postoji samo dnevna, trenutna otimačina na svakom mestu. Srbija je okupirana, opljačkana i raspada. Ljudi umiru od gladi i boleština, mladi školovani napuštaju Srbiju. Suština čitave igre protektorata zvani Srbija je da nemate normalne ljude od krvi i mesa koji bi ušli u politiku. Uništenje, totalno uništenje srpske privrede. Imao problem što se srpski narod i dalje otuđuje, znači unutar sebe imamo sve više njih koji beže iz srpskog roda na bilo koji način preveravanje. Ovaj narod u svojoj istoriji nijedan posao nije mogao da završi. Zbog jajara i prodanih duša. Pa dok li više, bro? Svi gledaju ovde samo da nas skrajnu, da nas prevare, da nas klepe i onda tim strancima daju nas kao intelektualnu, ali robovsku radnu snagu. Nema slobode da svane u Srbiji ako ne svane istina pravoslavna, ako narod ne postane pobožan. Poštovani gledalci i mili rode Srpski pomaže Bog. Ja sam Dragan Filipović i vi pratite nacionalnu YouTube televiziju Srpski kolektiv. Ovo je emisija Autoritet, a naš današnji gost je uvek rado viđen gost na Srpskom kolektivu, profesor dr. Svetozar Radišić. Profesor Radišić, dobro dan i dobrodošli na Srpski kolektiv. Dobar dan i bolje vas našao. Hvala. Pa evo, profesore, ja bih zaista volao da jednu moju emisiju počnem sa nekim lepim temama, ali nažalost Srbija je tragična zemlja i u prilog tome desila se još jedna tragedija nedavno sa padom vojnog aviona. U toj nesreći je poginuo jedan pilot. Pa eto, ja bih vas zamolio ovako za početak naše emisije da prokomentarišete gde je tu odgovornost. Mi smo imali pad vojnog helikoptera 2015. godine gde je poginulo isto 7 ljudi. I zašto niko nije odgovarao? Nikakva odgovornost nije postojala. Čini mi se da su samo dva brigadna generala dobila neki disciplinski prekršaj, da im je zabranjeno napredovanje i isti taj sud koji je to doneo posle 6 meseci je ukinut u presudu. Pa eto, ja bih vas zamolio za neki vaš komentar vezano za ove sve tragedije što nam se dešava vezano u vojsci. A meni to sve logično, nije logično nije da odgovaraju, iako to izgleda čudno ovo što govorim, zato što kada se analiziraju ti slučaje, uvek se dođe i do odgovornosti ne samo vojske i ne samo tih ljudi koji su direktno odgovorni, nego i nekoga koji je izvan tog sistema, što znači neko koji je omogućio te uslove. U vezi sa helikopterom je bilo očigledno mnogo više umešanih tu i posebno iz vlasti, a vlast nikad ne kažnjava sebe. Dakle, kad bi neko trebalo da odgovara u tom slučaju, sigurno bi trebalo da odgovara ne samo onaj koji izvršio tu operaciju. Ostalom, valjda živimo u vremenu gde znamo šta je komandna odgovornost i ko se odgovara, zato što smo svedoci toga koje se odgovara u Haškom tribunalu, pa znači tamo se insistiralo na komandnoj odgovornosti i ovde bi se verovatno dogodilo to da treba prvo da odgovara neko ko je naredio i ko je omogućio takvu nesreću, pa tek onda oni koji su morali da izvrše to naređenje u sasvim nepovoljnim uslovima, dakle u uslovima u kojima se ne leti. Definitivno, po meni, su odgovorni oni koji su uopšte izazvali tu situaciju i doveli vojsku u tu situaciju u kojoj je ona bila, a onda je pitanje u vojnom sistemu ko je odgovoran za to što je prihvatio da izvrši zadatak u nemogućim uslovima. Dakle, i opet se dolazi do komandne odgovornosti, svakako
ne može da se desi da izgubi neki život, a da niko za to nije odgovoran, a ovde se događa i to postaje sad i pravilo da ne, što nije neko odgovoran, nego i ne odgovara niko, odnosno ne odgovaraju ti koji su odgovorni. To je postalo već poslovično i eto, u nekom sistemu poput našeg, koji je teško reći da funkcioniše besprekorno, se baš događaju stvari koje su po meni logične. Logične su za takav sistem, ali nisu logične za uređen sistem. Dakle, da sve dok budemo imali neuređen sistem i dok ne budemo vodili računa o tome, o svakom životu i o tome šta treba sve i šta je sve moguće narediti. Ako nas je normalno da, na primjer, neko ko vlada može da naredi ministru, a ako ministar je neka slaba karika, što se kod nas u sistemu odbrane već događa od 2000. godine pa na ovamo, budući da se postavljaju za ministra odbrane ljudi koji ne znaju šta je odbrana, pa onda oni ne znaju ni šta imaju pravo da narede i naređuju ono što može i što ne može, a onda imate i generale koje opet zbog sistema, plašeći se toga da ne izgube svoje radno mesto i svoj položaj, izvršavaju i ono što ne bi trebalo, što, budući da ja znam šta je to, ja sam bio na generalskom položaju, od Svetozara Radišića bi oni verovatno dobili to da neću da izvršim taj zadatak zbog toga, toga i toga, jer će se dogoditi to i to. Ali to se ne događa kod petooktobaraca, budući da naše generale ne postavlja naša vlast, a i naša vlast je onako po znaku pitanja koliko je naša upravo od tog 5. oktobra kada su nas okupirali. Dakle, ne odlučuju samo naša vlast o tome ko će biti general, nego odlučuju i strani faktor, odnosno oni koji su nas 1999. godine bombardovali i koji su već 5. oktobra mogli da postave svoje marionete. Eto, to je odgovor na to zašto se to dogodilo sa helikopterom. Naravno da je gotovo ista priča nastavljena padom aviona, s tim što je helikopter, kažu, bio ispravan, što je sasvim moguće, a avion je zastarao. Dakle, ovde je reč o tome, ne događa se to samo sada. Verujte, ja sam bio komandant diviziona u gardijskoj brigadi i događalo se da imamo rakete kojima su prošli resursi, pa onda recimo ako je resurs rakete 6 godina, oni povećaju na 9, pa onda je čak bilo za neke rakete koje imaju resurs 6 godina da je povećano na 12. Onda sam ja kao načelnik PVO predlagao da rakete, kada se približe isteku resursa, se upute, što smo inače tada radili, ili u Irak ili u Iran, jer smo jedne i druge naoružavali sa našim raketama, da one budu upotrebljive u onom momentu kada smo ih dali, a da mi zanovimo naše rakete, recimo eto te u gardijskoj brigadi s kojima sam ja raspolagao i kao komandant recimo diviziona i načelnik PVO bio odgovoran za te rakete. Znači, ja sam predlagao takve stvari. To je trebalo raditi sa svom tehnikom. Imamo mnoge kamione recimo u vojsci koje su odavno prošli svi resursi, prosto je besmisleno da ih imate u svom sastavu. I tako važi i za te avione koji su leteli tamo 80. godina prošlog veka i ko zna šta rade i koliko je teško tim službama, tehničkim službama da dovedu u bilo kako stepen ispravnosti ta sredstva. Kada lete avioni kojima su istekli resursi, ja sam imao sreću ili priliku da se družim sa pilotima IATA koji su brinuli o avionima, isto su imali iste probleme sa istekom resursa aviona i samo je bilo pitanje kada će da padne neki od tih aviona. Dakle, ako vi nemate dovoljno novca za letilice, za naoružanje, što male zemlje i, da kažem, siromašne zemlje nemaju, onda se može očekivati da ta tehnika otkaže u određenom momentu. I onda se postavlja pitanje ko je tu opet odgovoran za to.
što se koriste neka sredstva koja ne bi trebalo da se koriste, i onda je ta opet pitanje odgovornosti, da li je neko rekao, a ja sam bio prisutan i na takvim sednicama, recimo i kolegijuma načelnika generalštaba, kad je vojska upozoravala, ja znam kad smo mi Koštunici govorili kako je stanje borbene gotovosti i kako je stanje, recimo, uopšte u ratnom vazduhoplovstvu i aviona i koju tehniku imamo i koja je zastarala su te tehnike, sve smo mi tu izveštavali državni vrh, a onda, znači, kad vi izvestite državni vrh, onda je državni vrh već odgovoran, zato niste više vi odgovorni. Prema tome, vojska, ukoliko država nema novca da je obezbedi sa novim naoružanjem, sa novom opremom, novom tehnikom, nema onaj stepen odgovornosti koji bi neko očekivao od nje, ali je činjenica da treba da bude neko od generala dovoljno snažno lično da kaže ja ne dozvoljavam da se ova vrsta tehnike koristi zato što su joj prošli svi resursi. Eto, to je odgovor na to pitanje. Hvala, profesor Radišiću. Evo, jutros je osvanula vest da je oko pola četiri ujutru da su kauboji opet počeli da divljaju i da su bombardovali Siriju. Bombardovan je Damask, preko 120 projektila. U toj, da kažem, zločinačkoj akciji učestvuje i Amerika, i Engleska, i Francuska, i sve ostalo. Kako je vaš komentar na trenutnu situaciju u Siriji? Pa moj komentar je jednostavan. Samo ljudi koji ne misle, ne znaju ko je tu šta uradi, koji potez povukao. Mislim da je u odgovoru na to pitanje najvažnije da kažem da je danas 14. april 2018. godine, da bi ljudi mogli posle negde kroz istoriju da shvate kad se to dogodilo. Znači, 14. aprila 2018. godine, opet nekakva koalicija Sjedinjenih Država, Velike Britanije i Francuske, se osmerila da napravi jedan potez koji je iz aspekta ratovanja izuzetno opasan. I sad je samo pitanje u kojoj meri je istina to da su oni obavestili Rusiju o tome, dakle da je Rusija znala za taj poduhvat. Pritom, mnoge stvari su tu jasne, na primjer da kada oni gađaju postrojenja hemijska ili za proizvodnju hemijskih sredstava i kažu da su to uradili precizno, ja im verujem da su gađali precizno jer su oni precizno gađali sve naše objekte još 1999. godine. Sigurno je da imaju još preciznija sredstva ili najmanje toliko precizna, to nije sporno. Sporno je samo što su pogodili, recimo, naučni centar u Siriji, što je vam pameti ako ugađate hemijska postrojenja. Isto je neobično da ako ste gađali uređaje gde se proizvode hemijske supstance, da niko nije stradao i nije otrovan. Ako od nas kada su gađali, recimo, Iskru Barić ili kada su gađali naftnu industriju, imali smo velike posledice od toga i još uvek imamo posledice, znači i hemijskog zagađenja i veliki je to problem. Dakle, ako su se osmelili to da urade, može biti jako mnogo razloga za to. Jedan je, na primjer, da se pred svojom javnošću koji neprestano filuju informacijama da su oni u ratu u Iraku, u Siriji, u kojoj hoće da se bore za moral, mislim, oni to rade radi morala, da bi pokazali kako je Zapad još uvek moralan, pa interveniše tamo gde se neko nemoralno ponaša, što bi rekli, uprotiv ludaka koji bi da truju, pa onda su odjednom napravili jednu operaciju, ni manje ni više, onako zajednički, i pritom utvrdili svoja mesta, mislim, na i predsednika SAD i predsednika Francuske i gospođu Terezu May u Velikoj Britaniji, utvrdili svoje mesta jer oni to tako rade. To je već način vladanja u takvim državama. Dakle, oni su dobili negde
poene za to, kod nekih, ali kod onih koji vole da ratuju, a dobili su i, što bi rekli, minuse kod nekih koji su protiv tog vrste rata. Ali ovde sve ovo što sam rekao je nevažno i vidim svi stručnjaci kod nas samo pokazuju zapravo gde se mi nalazimo. Tu je jako važno i mnogo je povezano sa nama ono što se događa u Siriji, zato što je recimo jedan od bivših direktora CIA, Mike Pompeo, rekao da će oni se obračunati sa Rusijom u Srbiji. Dakle, ovde sad reč o tome da mi moramo pažljivo da pratimo što se događa u Siriji, jer ukoliko oni ne uspeju da se obračunaju sa Rusijom u Siriji, što im je navodno zadatak, onda će oni to završiti u Srbiji. Zar nam nije dovoljno rana od svega do sada kroz istoriju? Ali ono kad slušam naše stručnjake ili takozvane vojne analitičare koji nisu završili vojsku, naravno nisu bili ni vojnici, a kamoli neki stručnjaci, prvo što mi pada, što bi rekli u našem narodu na pamet, je da zapravo mi ne možemo pozvati nekog vojnog stručnjaka, jer smo vojne stručnjake dali neprijatelju, vojnim stručnjacima sude i one su raspoređeni po zatvorima po širom sveta i Evrope, a oni koji su zaista stručnjaci, njih ili ne pozivaju ili odbijaju da dođu na televiziju. Mislim na generale koji nisu u Hagu. Po meni bi bilo normalno ako se napravi jedna vojna operacija tog nivoa, da pozovu u studiju nekog od generala. E sad, to govori upravo o tome kako mi razmišljamo, naprav, kakvi su to naši mediji, kakve su ta redakcije, da li je moguće da su ih svi generali odbili i nisu pristali da dođu u emisiju, i zar je moguće da smo mi toliko okupirani da ne smeju da pozivaju ni jednog generala. Dakle, da je moguće i jedno i drugo. Zato ja govorim koliko je to kompleksna stvar. Kada se dogodi tako nešto što se danas dogodilo, jutro su 3:30, sve su to pokazatelji stanja ne samo na terenu, ne samo stanja u Siriji, ne samo stanja na Bliskom istoku, nego su pokazatelji stanja u našem društvu, jer mi i naše reakcije na to što se događa zapravo sebe predstavljamo. Mi nismo slobodni, da smo slobodni sigurno bismo reagovali na najnormalniji način i sa jednom zaista brigom o tome šta će se sa nama dogoditi u vezi sa tim što se događa u Siriji, jer su to sve izuzetno povezane stvari. Ovde je očigledno da Zapad napada na istok. Dakle, ovde je očigledno još jednom da je možda i Samuel Huntington u pravu kad je govorio o sukobu civilizacija. Očigledno je da Zapadu izuzetno smeta prisustvo Rusije u Siriji, a Rusija zapravo je tamo prisutna najviše zbog sebe, iz prostog razloga što su opkoljeni i njima je izuzetno važno da ne bude prisutno i snage Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, uopšte Zapada, dakle i Francuske, da ne budu na granicama sa Rusijom. Ništa normalnije nije ponašanje nego Rusija koja neprestano upozorava da ne idu ka eskalaciji sukoba, što će se dogoditi ukoliko se dogodi da pogode ruske snage, jer onda Rusija je primorana da reaguje i zbog svog naroda, i zbog celog sveta, i zbog čovečanstva u ostalom. Ne mogu oni da prete i da kaže ako nas budete napali, mi ćemo reagovati, a da to ne urade. Dakle, definitivno, ovo je mnogo kompleksniji problem. I moram opet da kažem, budući da u poslednje vreme se bavim najviše istraživanjem fenomena uzroka ratova, ono što nedostaje i vojnoj teoriji je to da se uđe u suštinu, da se vidi zašto smo tu gde jesmo. Upravo na tome radim. Kao što zamjeram, na primjer, medicini kad dođe neko kod lekara, on ne zna
otkrije šta je uzrok neke bolesti. Tako je ovde veliki problem ukoliko ne znamo šta su uzroci takvih sukoba. Znači, možemo govoriti o tome zašto smo mi došli do te faze da govorimo o nekakvim aktivnostima u Siriji, šta sledi posle toga, zašto to mora da bude, da li mora da bude. Ja mislim da mora. Suština je u tome da razgovaramo upravo o tome zašto mora to da se događa što se događa, a mora. Baš tako. I meni je jako čudno malo uloga Rusije u svemu tome. Da li možda mislite da operacija na ovakvom nivou, da bude, da kažem, primenjena na terenu uz neku prećudnu saglasnost Rusije? Ona može da bude u ovom smislu saglasnost. Primjer, da oni kažu mi ćemo gađati ta postrojenja tamo i nećemo ništa drugo dirati, i da onda Rusi, da ne bi oni sad na to reagovali i izazvali jači sukob, moraju da pristanu, koliko će oni gađati, recimo, eto, to nešto pored Damaska, s tim što ovi garantuju da će preciznim dejstvima gađati samo vojne instalacije, dakle vojne objekte i slično. Mi smo u istoj situaciji bili 99. godine. Dakle, nama su, ja mislim da je to bilo i da smo to svi znali, naročito oni koji se bave odbranom. Oni su nama prvo pre te 99. godine bili u svakom vojnom objektu. Bili su kroz takozvane kontrole. Dakle, mi smo pristali od Dejtonskog sporazuma 1995. Znači, 4 godine su kod nas dolazili ljudi ili oficiri ili ove ekipe i obilazili su gotovo sve naše vojne objekte i odatle slali signale gde se trenutno nalaze. Tako da se 99. godine dogodilo da su oni precizno pogodili u toku tih 78 dana gotovo svaku kasarnu. Iako su oni znali da će svaka kasarna biti prazna i mi smo znali da je van pameti da vojnici budu u tim objektima. Oni su precizno pogodili i zgradu generalštaba i ministarstvo odbrane i zgrade ministarstva unutrašnjih poslova i republičkih i saveznih. Znači, definitivno i Beograđanku, ne Beograđanku, nego onu na ušću zgradu, znači CK ili ono gde je bila televizija Mire Marković. Znači, oni su prosto sve to pogodili. I ako ste vi ispraznili te objekte, oni šta su uradili? Zapravo su dokazali da mogu precizno da pogode svaki objekat i to su tvrdili i pre toga. Što znači i sada, ukoliko su gađali to što su rekli da gađaju, budući da tamo nije bilo hemijskih supstanci, što su govorili i Rusija i Sirijci, oni su tamo pogodili te objekte i dokazali svom narodu da mogu precizno da pogode sve te objekte. To je više pretnje nego neki ostvaren cilj. Ali ovde njihov je problem što tvrde Sirijci da svaku raketu koju su uputili, recimo prema aerodromu, njihov da je 13 raketa i svih 13 oborenih. To onda govori o tome da oni više nemaju tu efikasnost. I onda koliko god su dobili na tome da su dokazali da kad su nešto pogodili precizno, toliko su oni izgubili u tome, ukoliko je istina da su oborene tih 13 Tomahawka. Znači, to je jedna vrsta igre koja je i politička i psihološka i svak tu igra na svoju kartu, svak bi hteo nešto da postigne sa tim. Ja mislim da su čak da Zapad i ta koalicija bila primorana na to da bi pokazala da su oni demonstracija sile neke. Pa i demonstriraju sile i da oni nešto mogu, znači da ne ispadne da su sad recimo Rusi toliko ojačali tehnički, tehnološki, a da oni zapravo u nekom sledećem pohodu nemaju nikakve šanse u odnosu na Rusiju. Ovde se sad više ne zna da li su oni, ja mislim da će to tek da odreaguje Zapad na to, dakle nisu odreaguje jer je bila noć pa nisu odreagovali ni Amerikanci, ovde se još nisu bili probudili. Dakle, bit će zanimljivo kako će reagovati
svakog u svetu, znači mislim i na vlasti i na medije i na opozicije i sve to će tek biti zanimljivo. Pitanje je da li će oni nastaviti sa tim, jer ima naših komentatora koji misle da je ovo sad bilo vikend rat i da je ovo nešto tu završeno, ali ne možete vi da idete u sledeći rat ili da osvajate prostor kao što Zapad to mora da radi, a da ne idete u nove ratne sukobe. Na samim tim što su zapretili usput i Srbiji, a to nisu male stvari, da kaže direktor CIA da će se konačni obračun sa Rusijom dogoditi u Srbiji. Dakle, nisu to male stvari, to su sve veoma ozbiljne stvari, a rat je negde i predviđen za 2018. godinu, tako da imamo razloga da strepimo, a naravno ako budemo znali da se ponašamo kako treba, možemo mi i da sprečimo mnogo toga svojim znanjem. Naš je najveći problem što su na tim važnim funkcijama raspoređeni ljudi koji malo znaju. Hvala. Mada prvo vam kažem, profesor Radišić, o nama nikakav rat ni ne treba. Mi imamo 35.000 naših stanovnika manje, tako da i da je rat i rato stanje, mislim da ne bi imali takve gubitke kao sa što imamo. Ste godišnje? Godišnje, šta sam rekao? Da ih imamo manje 35.000. Godišnje, da. Tako da i ratno stanje, mislim, ne bi imali takve gubitke kao sa što imamo mira. Pošto je bilo veliko interesovanje za vaše gostovanje, stiglo je jako puno pitanja gledalaca. Pa ako se slažete da u nastavku emisije krenemo sa pitanjem gledalaca. Ne, ništa, prosim, naravno. Hvala najviše. Ovako, krenut ćemo redom. Neko ko je, čiji kanal ili naslov, ovo su pitanje sa kanala, Fatiha Murić je postavila pitanje. Da li smatrate da će Srbija jednako stradati od najezde azilanata koliko i Francuska i Nemačka? Odličan gost, pozdrav. Pozdrav, Fatiha. Da li će Srbija stradati? Da li će Srbija jednako stradati od najezde azilanata kao Francuska i Nemačka? Aha, od azilanata. Aha. Da, meni su još uvek emigranti. U primisli rakete. Da, da si je. Da, od azilanata. Pa ja mislim da kad se neslobodna zemlja, onda vaše vođe nemaju nekakvu sreću da vladaju situacijom i da oni odlučuju o tome šta bi trebalo da rade. Da smo mi slobodna zemlja, verovatno bismo drugačije se ponašali u odnosu na azilante. Mislim, nismo mi narod koji ne bi prihvatali ljude i posebno ne bismo prihvatali da prolaze preko naše teritorije, sve bismo mi to uradili sigurno. Ono što neko ko odlučuje o svojoj sudbini, vodio bi računa upravo o tome o čemu ste vi eto na neki način nagovestili, da je moguća šteta od toga. Prvo da kažemo, i Francuska i Nemačka i uopšte Evropska unija i zemlje Evropske unije pa sve do Švedske imaju veliki problem sa azilantima, i onda kada razmišljate o tome otkud azilanti u ovom vremenu, sve je to povezano, pa i ono što se događa u Siriji, sasvim je normalno da taj sirijski narod negde treba da ode, jer Sjedinjene Američke Države ne samo što uništavaju narode, oni uništavaju i kulturu, uništavaju i istoriju. Dakle, oni mnogo dublje uništavaju nego što smo mi svesni, i normalno je da ti ljudi negde odu, da ima tih podataka koliko je gde, recimo samo govorimo Sirijcima, da ne pričam da nisu samo Sirijci u pitanju, dakle čak i afrički narodi i mnogi drugi narodi su ugroženi u ovom trenutku, dakle oni moraju negde da se smeste, i sad je problem što taj način odnosa prema ljudstvu, prema čovečanstvu, prema čoveku inače je takav od strane Zapada da oni se ne libe da uništavaju, da ubijaju i tako, i naravno da su te operacije na Bliskom istoku izazvale mnoge migracije. I onda ti ljudi moraju negde idu, i naravno preko Balkana idu tamo gde im je obećano. Ja mislim da ove administracije, poput nemačke administracije, da su oni već u dogovoru ko zna sa kim, jer mi još uvek ne znamo ko vlada svetom, pa zapravo ne znamo ko je odlučio to da prihvata
toliko ljudi u određenom vremenu, da su to odlučivale države ili narodi, tip, ja verujem da je neko pitao Nemce da li oni pristaju na to, da Nemci ne bi pristali, da je pitao neko Šveđane, isto ne bi pristali, da je pitao Francuzi, isto ne bi pristali, naroda je neko pitao, da su pravili nekakve referendume. Narod više niko ništa ne pita. Mi smo, recimo, jedan dobar dokaz, eto, čak i srpski narod, pa možemo da kažemo i Jugosloveni, dakle, mi smo dobar dokaz da nas niko nije pitao da li ćemo da prihvatimo posle socijalizma kapitalizam. Recimo, Slobodan Milošević je prihvatio da pređemo iz socijalizma u kapitalizam, da nije bilo referenduma. To su izuzetno važne momenti u istoriju nekog naroda, da kad se tako važne stvari odlučuje, da neko premosti narod i ne odlučuje o sudbinskim stvarima. Isto to važi i za više partijski sistem. Ja sam bio tada u kabinetu saveznog sekretara i kada su odlučivali da li treba da imamo više partijski ili jednopartijski sistem, tu odluku niko nije doneo u pomoć naroda i uz to, u saglasnost naroda. E to se važi, i sad se to događa u Evropi. Niko ne pita narode ništa, dakle administracije odlučuju, niko ne zna ko je šef tim administracijama i ko je postavio zapravo administracije i te figure koje sad vladaju, recimo, svi misle recimo da Nemci biraju predsjednika ili kancelarku ili predsjednika nekog, ili misle da Francuzi biraju ili... Ne, to što mi mislimo da biramo, to je jedna kompletna farsa, jer je sistemska farsa, dakle ona je postavljena. Znači, vi prihvatite parlamentarni sistem, to znači da ste vi odlučili da ne odlučujete. Koga god postavite u taj sistem, on nema nikakve šanse da odlučuje. Vi mislite da se odlučuje u parlamentima? Ne, oni tamo dižu ruku sistemski, zato što im je rečeno kako se to radi. I pritom je jako opasno što odlučuju o sudbinskim stvarima i što se, recimo, u parlamentima nalaze ljudi koji jako malo znaju. Ja znam, recimo, da u parlamentima budu ljudi koji su lažu čak i da su završili osnovnu školu. Do te mere je to razrešen sistem, a navodno je to najdemokratski način odlučivanja. Opet, to je istina da je to navodno, jer teorija organizacije nikad ne bi dozvolila da se okupi negde 250 ljudi, a posebno da budu, recimo, iz iste branše, a da ta branša nema veze sa politikom. Mi smo do te mere razdecili sistem, ne samo kod nas, nego od svuda je tako, jer mi smo samo jedna od zemalja koja nije slobodna. Sad vi na planeti nemate ni jednu slobodnu zemlju. Dakle, moram da kažem jedan biser, jako je to dugo pitanje na takav odgovor, ali moram da kažem jedan gaf u kome sam ja učestvovao. Kad se završilo sve, kad sam ja završio svoju vojnu karijeru, mene su iz Rusije zamolili da dajem povremeno komentare za rusku televiziju i ja sam pristao. I sećam se, bio sam nešto u krugu Vojne medicinske akademije, ajde, čekao na klupi, zvoni mi telefon i pita me, kaže, možemo da vas uključimo za 15 minuta u emisiju uživo u dnevniku ruske televizije? Kažem, svakako možete. I mene pita čovek, kada smo se uključili uživo, kad vi mislite da će se završiti rat u Libiji? A verujte, još uvek je počeo rat, Gadafi još uvek živ, i ja kažem, kad izaberu Borisa Tadića za predsednika. Kažu, mora da ste pogrešili, ne, kako Borisa Tadića? Pa ne mislim ja njega baš lično, nego mislim marionetu poput Borisa Tadića. Znači, kad budu stavili svog čoveka u vlast, oni su naravno sve to poubijali koga su trebali da ubiju i stavili svog čoveka koji je nekada radio za CIA, kada su njega postavili, kad su ubili Gadafija, onda su zapravo završili rat, jer su postavili svog čoveka. To su uradili u Iraku. Znači, u svim zemljama koje oni napadnu, sve dok ne postave svog čoveka, znači, to važi sad i za Siriju, ako bi oni uspeli u Siriji da postave svog čoveka umjesto Asada, rat bi se završio.
Dakle, suština u tome, ovo što se događa sa Evropskom unijom i sa azilantima, događaće se sve dok ta Evropska unija ne dobije sasvim drugi oblik, onakav kako odgovara tima koji su postavili svoje marionete u vlast. Znači, ne dok bude odgovaralo kancelarki i šta je znam, predsjedniku Francuske ili predsjedniku Velike Britanije, odnosno prime ministru u Velikoj Britaniji. Dotle će oni raspoređivati te snage. Mnogi ljudi ne znaju jer ne prate politiku koliko je okupirana i Francuska i Nemačka u islamskom smislu, u smislu islamizacije, a i oni ne mogu da prebroje više kojim je sve u njihovim državama, ali ima indikatora, pa može da se zna da recimo u Nemačkoj na svakoj važnoj i većoj raskrsnici je postavljena džamija. To važi i za Italiju, i za Francusku i tako dalje. Znači, vi možete po nekim drugim pokazateljima da zaključite zapravo šta se događa u tim zemljama. To naravno ne odgovara narodima, ne odgovara ni Nemcima, ni Francuzima, kao što ne odgovara ni Srbima na ovom prostoru. Tako da naša je sudbina takva, naša vlast sarađuje u tom smislu i eto, reakcije vlasti na takve poteze najbolje pokazuju da li ćemo mi biti islamizovani i u kojoj meri i da li ćemo ličiti na Francusku i na Nemačku. Hvala. Idemo dalje sa pitanjima. Rajko je postavio pitanje. Profesore, dr. Todor Vujić u svojim delima na osnovu cikličnih ponavljanja događaja piše da je ova 2018. godina početka oružanog sukoba. Šta vi mislite o tome i o cikličnim ponavljanjima velikih istorijskih događaja? Hvala. To pitanje je u pravom momentu postavljeno iz prostog razloga što Todor Vulić istražuje istorijske cikluse, ali istorijski ciklusi su zasnovani na kosmičkim ciklusima. Ta veza je neverovatna i neminovna. Dakle, zašto je važno? Ako znate kosmičke cikluse, onda znate da su ta ponavljanja normalna i da čak ti ciklusi nisu ono pravolinijski, što bi rekli, kružni ciklusi, nego su oni na neki način neka vrsta spiralnih ciklusa. Uvek je to na nekom višem nivou. Dakle, ne ponavlja se bukvalno istorija, ona se ponavlja uvek na drugom nivou, a Todor Vulić je dokazao i u pravu je da se istorija ponavlja i to je on dao tačne godine. Dakle, ciklus je, na primjer, eto, govorio o 77 godina i dokazuje kroz ličnosti i kroz događaje da je to sigurno tako. On je u svojim radovima, na primjer, dokazuje, eto, to možemo da sledimo, da će gospodin Aleksandar Vučić vladati do 2022. godine. Nekom je to dugo, a nekom je žao što će tada završiti svoju vlast. I 2022. godine Srbija neće biti ova država u kojoj mi sad živimo, ona će biti drugačija po uređenju. To što on piše, ja znam da je tačno, ne da verujem u to da je tačno, znam da je to tačno, zato što sam mnogo toga istraživao. Recimo, za one ljude koji misle da je to sve mistično, najprostije ću samo da dokažem da bi razumeli šta su to ti kosmički ciklusi. Sve je ciklično. Dakle, mi ljudi imamo sve procese u sebi ciklične. Ako mislimo da je to komplikovano, reći ću, na primjer, da maslačak svakog dana se otvara u 7 sati, a zatvara u 17 sati. Dakle, vi možete na svemu u prirodi da zaključujete da je sve ciklično. Sunce ima ciklične promene svakih 11,1 godinu se isti procesi odvijaju na suncu, a ti procesi na suncu utiču direktno na ljude jer mi zavisimo od sunca, kao što zavisimo i od meseca. Dakle, i svi procesi na suncu i na mesecu su ciklični. A oni presudno utiču na nas, energijski. Dakle, ne govorimo
o tim magnetnim talasima i ono što, budući da smo neka vrsta elektromagnetnih mehanizama. Kod nas se to manifestuje tako što postoje i godišnji cikluci kod čoveka, i kvartalni cikluci, i mesečni, sedmični i dnevni. Pa ako gledate samo iz aspekta ritma srca, vi ćete videti da bi bilo dobro da medicinari uče u školi i te cikluse, pa bi onda kad vam daju lek tačno znali kad je ritam srca najjači, kad u toku godine recimo se zna kad je najaktivnije srce, to je junija, kad je najpasivnije, to je januar. I znači jednostavno te sve aktivnosti i svi ti cikluci su dokazani kroz druge nauke, tako da ako postoji neki političar koji ne zna za cikluse i te čak i da, na primjer, ekonomske krize zavise od aktivnosti na suncu, onda oni jako malo znaju, bolje bi bilo da malo više prošire ta svoje znanje i u druge nauke, a ne da samo gledaju kroz jednu nauku. Inače, jako teško, i s ovim završavam odgovor na ovo pitanje, jako je teško misliti o stvarnosti, a da vi pritom ne znate da se stvarnost može samo sagledati holistički, i da kada se kaže holistički podrazumeva se višedimenzionalno ili svedimenzionalno, a što znači da svaku pojavu, svaki fenomen, svaki događaj je moguće dobro shvatiti samo ukoliko su prisutne sve dimenzije, a sve dimenzije, a njih je bezbroj. Dakle, ne postoji ni jedan čovjek koji može sagledati stvarnost, jer on nije učio bezbroj različitih škola, nego je učio neku svoju školu i dobio samo deo informacija. Tako da je u suštini jako važno za ovo koliko smo sve svesni toga gde se nalazimo, a tačno da ti ciklusi postoje i da postoje istorijski ciklusi. Hvala. Milovan Mujadinović je postavio pitanje. Da li ste u veri pravoslavnoj? Kako to da se sve zna o krađi, izdaji itd., a ništa se ne preduzima? Mislim na policiju i tužilaštvo i vojsku. To je ono zadnje. Pa da, to kad neko priča o pravoslavlju, ja imam sve više ljudi koji to kažu, da moj pristup nije pravoslavan. Ja moram da kažem, znam dosta o svim religijama i nešto što je suštinski važno za svakog čovjeka kada misli o meni, on treba da zna da sam ja siguran da imam Hristos u sebi. Znači, sad ne govorimo o Isusu, nego govorimo o Hristosu. Oni koji ne znaju šta je Hristos, mogli bi da pomisle na to da ja imam neki drugi pristup. Ako imate Hristosa u sebi, to podrazumeva se da ste svesni toga da je Bog sve prisutan i sve prožimajući. Dakle, ja verujem u Boga, to je jako važno za shvatanje celog mog dela, a budući da verujem u Boga, ja vodim računa o tome i šta mislim i šta govorim. A zašto to radim? To radim radi svoje duše. Dakle, ja želim da budem u istini, želim da budem, da volim. To su ono kako mi doživljavamo Boga, dakle, Boga doživljavamo kao ljubav i istinu. U onoj meri u kojoj sam u istini, u toj meri sam blizak Bogu, u onoj meri ukoliko odstupam od istine, u toj meri odstupam od Boga. Ja sam jedan od retkih naučnika koji ćete vi vidjeti na televiziji da spominje Boga, jer bio sam na nekim naučnim skupovima gde govore o jako važnim temama da Boga uopšte ne pomenu. Pa čak recimo, čak i za vreme postova se ne sete da spomenu Boga. Mnogi ljudi zaborave da Bog postoji, a to što Bog postoji, jednostavno ukoliko uključe mozak i shvate da su oni Božja stvorenja, onda bi morali da poštuju, jer smo mi stvoreni su od Boga. Ako brinete o tome šta mislite, onda ćete voditi računa, jer to govorite pred Bogom koji je sve prisutan.
Dakle, ako ste pred sve prisutnim Bogom, vodite onda računa ne samo šta govorite, nego šta mislite. A samim tim ja mislim da je nepotrebno pričati o tome da li pripadam hrišćanima, jer možete lako da zaključite koliko znate bilo koju drugu religiju, u kojoj meri neko iz drugih religija misli o Bogu i o tome da je Hristos u njemu. Dakle, ja nemam nekog drugog u sebi. Moja duša je prihvatila kroz razvoj svoj, ajde kroz učenja koje ja znam Hristosa i samim tim vodim računa zaista o tome da nikoga ne mrazim i vodim računa o tome da budem sve vreme u istini u onoj meri ukoliko je moguće na planeti Zemlji koja je planeta mržnje, planeta laži i planeta ratova u tu gde smo indoktrinirani sa svih strana u kojoj nam se daju informacije koje odgovaraju vladarima i ajde kažem selektuju do te mere da i kad prođete kroz škole ne znate zaista šta ste to naučili u školama, jer naši školski sistemi su prilagođeni sistemu velikog brata ili možda kako su u poslednje vreme, baš mi je drago što sam čuo i to da mi razmišljamo otprilike po principima Zlatne horde koja je vladala do 13. veka, ali to zlato kao obsesija i mamonistički pristup stvarnosti zapravo ne pripadaju ni Bogu, ni oni, znači, oni su potpuno bezbožni, oni su protiv čoveka i čovečanstva i protiv naše budućnosti, zato smo zapeli u takvu tešku situaciju da razmišljamo da li živimo u kraju istorije, kraju filozofije, kraju vremena i tako dalje. Dakle, u vrlo opasnom vremenu živimo, ali ja mislim da osvešćeni ljudi mogu sve to da savladaju upravo zato što je duša večna i što će hrabri ljudi kao i uvek kroz istoriju izneti te probleme, rešiti izazove i savladati ono sve što se postavlja pred nas. Ja mislim da mi možemo sve to da uradimo na najbolji mogući način, a za sad vladaju oni koji bi želeli da na ovoj planeti bude zlatna milijarda i da nas ne bude više od te zlatne milijarde. I svi ovi procesi vode ka tome da unište što više ljudi na ovoj planeti, a naravno da neko u međuvremenu ne progleda i ne osvesti se. Hvala na odgovoru. Sam bih zamolio za jedan vaš komentar vezano za izjavu patrijarha Srpskog Irineja o izjavi da je zahvalio samom Gospodu Bogu što je poslao nama Vučića ovde kao nekog spasioca i da se on bori kao lav za Kosovo i Metohiju. Ukratko neki vaš komentar vezano za njegovu izjavu. To je vrlo jednostavno. Crkva inače to govori da su vladari postavljeni od Boga, pa je on negde u tom smislu mogao to da kaže. A pritom, ja mislim da to je jedna od problema u crkvi kad vi verujete da svaki onaj koji je izabran, pa čak i od neprijatelja, je od Boga izabran. Mislim da jeste, sve se događa sa Božim dopuštenjem, ali ne može niko da kaže da je Bog izabran i da je neko izabran od Boga. To svakako nije. Sve što se događa na ovoj planeti Zemlji je urađeno ne po tome kako Bog odlučuje. Bog je dao zakone, dao je zakonitosti, dao je principe. Dakle, mi bismo trebali da poštujemo te principe, Božje principe, ali ljudski rod je davno se obezbožio, davno je odstupio od tih principa i upravo zato što je odstupio od tih principa dolazi u situaciju da bira i one ljude koji su i neznabožci, koji su bezbožni, koji su čak i protiv Boga i onda bi bilo besmisleno da ljudi koji ne znaju za Boga ili se ponašaju bezbožno, da se kaže i za njih da su oni od Boga izabrani. Ne, mi smo u dobroj meri odstupili od onoga što je Bog postavio kao sistem. A to što on, što se može reći da je to sa dopuštenjem Boga, jeste negde sa dopuštenjem, jer zapravo Bog želi da se mi
vratimo njemu, a povratak njemu je tako što će duša da se diže na viši nivo kroz osvešćenje. Dakle, mi prvo je velika stvar da čovek shvati da Bog postoji. Dakle, ovde ima jako mnogo ljudi koji nisu došli ni do tog nivoa da shvate da Bog postoji. Znači, bilo je negde i tih otuđenja i do te mere, ali kako se prvi korak da shvatite da Bog postoji, onda počinjete da mislite o tome kad postoji, zašto on to dopušta, pa mora red je da dopusti, ja mislim da je normalno, zato što svako zaslužuje to što mu se događa. I mi kao narod upravo zaslužujemo ovu sudbinu koju imamo, upravo zato što smo se u toj meri od Boga odvojili i mnoge postupke smo kroz istoriju uradili koje su potpuno van pameti. Dakle, ne mislimo na Boga kada odlučujemo. Često kada odgovorim na takva pitanja kažem jednu prostu stvar, a to je kada odlučujemo o nečemu, onda treba da postavimo sebi dva pitanja. U bilo čemu, dakle, u bilo kakvoj odluci. Prvo je odgovor na pitanje šta bi ljubav na to rekla. Dakle, kad vi u bilo kakvom nesaglasju, u bilo kakvom sporu, u bilo kakvom sukobu, razmišljate o tome šta bi ljubav za to rekla, vidjet ćete koliko je lako doneti odluku u saglasju sa tim da ne učinite nešto protiv ljubavi. Mnogi ljudi ne misle tako i u mnogi sporovi se rešavaju tako što rešavaju iz aspekta mržnje, znači nekog ga ne vole i mrze ga i donose odluke koje su bezbožne, jer onda nije to prava odluka. Isto važi i drugo pitanje, šta bi istina za to rekla? Mnogo puta, verujte da, samo razmislite o tome što sam sad rekao, nastojite da svaki problem rešite tako što ćete da se postavite šta bi istina sad rekla. Ne kažem šta bi Bog rekao, jer to Bog je istina, ali eto, ako nećete na Boga da mislite, mislite o tome šta bi istina na to rekla i vidjet ćete kako se donose prave odluke, optimalne odluke koje su onda i u saglasju sa Bogom. Nikad ne zaboravite ta dva pitanja kada mislite o bilo kakvoj životnoj dilemi. Zahvaljujem na odgovoru. Idemo dalje sa pitanjem gledalaca. Slavne je postavio pitanje. Kako se boriti protiv pseudo-Srba koji u samoj Srbiji rade protiv srpskih nacionalnih interesa? Naprimjer, Ranko Bugarski, stručnjak za engleski potpisnik, je deklaracije o zajedničkom jeziku i ćirilicu karakteriše kao povlašćenu. O mnogim istoričarima da ne govorimo, pa o lažnim TV voditeljima, partijskim radnicima, novinarskim grupama, NVO organizacijama i mnogim drugim, dobro potplaćenim pseudo-Srbima. Protiv Srba formiran je interni front. Isto, ništa logičnije od toga da postoje ljudi koji, ja ne bih rekao da su lažni Srbi, oni su nabrzovani ljudi. To su ljudi koji nisu vaspitani, koji nisu imali od koga da budu vaspitani, koji nisu svesni da smo okupirani. Ima ljudi koji su jedva čekali da budemo okupirani, ima ljudi koji su zaljubljeni u Zapad, u njihove principe, način razmišljenja i prosto im je 5. oktobar bio oslobođenje od prethodnih načina razmišljanja. Oni su još uvek prisutni tu. Eto, prošlo je 18 godina, to je za neku decu punoletstvo. 18 godina kad su se rasporedili na te svoje funkcije i domogli se prilike da uređuju sistem po svome. I naravno da su njihovi postupci u tih 18 godina antisrpski, zato što ih je postavio neko koji je želeo da uništi srpski rod i želeo da uništi svakog Srbina, da su mogli da nas te 2000. godine i 1999. godine, da su mogli da učine to da mi nestanemo svi Srbi u jednom trenu, oni bi to uradili. I meni je potpuno normalno da ljudi koji tako misle, ne misle o tome šta je recimo srpski jezik i šta je srpsko pismo.
koliko je važno da se borimo za, za pismo. Ako izgubimo svoje pismo, ako izgubimo svoju ćirilicu, ja sam pisao tekst, o tome možete kod mene na sajtu da nađete šta sam sve napisao o ćirilici, koliko je važno pismo, zato što su svi zapisi i u molekulu DNK su zapisi u Srbima na ćirilici. To će neko čuditi, ali je duga priča, ali zato sam ja to napisao tekstove da može ko želi da uđe u dubinu toga koliko je važno pismo, a da ne pričamo isto o jeziku. Ako vam neko oduzme jezik i pismo, on je vas dubinski savladao, vi nestajete, vi više niste to što jeste. Srbi će nestati onog momenta kada budu neprijatelji uspeli da mu oduzmu pismo i jezik. Ti ljudi koji su se okupili da proglase srpski jezik da je neki drugi jezik, ne samo što su antisrbi, oni su do te mere protiv ljudskog roda, da će oni to uraditi svuda na planeti. Na kraju čovek neće biti to što jeste. A kad on nije to što jeste, to je isto kao kad bi recimo neko sve cveće koje postoji napravio da bude istog oblika, da jednako miriše. To su ti globalisti koji su došli 2000. godine zapravo to čine ne zbog svog interesa, naravno i zbog svog ličnog, jer dobiju novaca iz sistema globalizma, nego su oni opasni ljudi za ljudski rod i za Božja stvorenja. Dakle, oni su jako opasni ljudi iz tog jako opasnog područja gde poništavaju sve različitosti, a različitost je suština Božje zamisli, gde smo svi unikati, da je Bog hteo da napravi planetu sa čovečanstvom, gde su svi ljudi isti, on bi napravio klonove, dakle, svi bismo jednako imali isti oblik, imali bismo iste misli, iste informacije i ne bismo se ni suprotstavljali, jer kada imamo svi iste informacije, mi onda nemamo razloga da se suprotstavljamo drugima, nemamo nesaglasja, nemamo nesporazume. A sigurno je Tvorac hteo da mi budemo različiti. A sad radi neko suprotno od toga što je Bog zamislio. To što smo različite je najveće bogatstvo. Dakle, ništa vrednije od toga nema. I zato srpski jezik ne smemo da predajemo tek tako, niti naše vlasti imaju pravo na to da nam srpski jezik proglase ni bošnjačkim, ni crnogorskim, ni slovenačkim, ni hrvatskim, ni bilo kojim drugim jezikom, niti sme da se zove na bilo koje drugo ime da dobije. Čovek jeste vredan toga, čovek se razlikuje od životinje upravo zato što on jedini može da misli, da stvara i da imenuje, što je jako važno. Upravo oni se sad igraju imenovanja. Ne sme se nazvati srpski jezik ni jednom drugom rečju osim srpski. I oni su tu grešni pred Bogom, a ne samo pred drugim Srbima. Hvala. Idemo dalje. Pozdrav Svetozaru Radišiću od kolege Krsta Ćurovića. Pitanja za njega. Da li će se pridružiti potpisnicima i propagirati narodnu rezoluciju i da li u kojem obimu očekuje veće obnavljanje oružanih snaga i promjenu formacije Vojske Srbije? Ja sam tu rezoluciju potpisao posle nekog vremena razmišljajući o tome da li mi je pametno da je potpišem ili da je ne potpišem. Ja ću reći da se ja jako sam saglasan sa sadržajem rezolucije, to je kao prvo. A drugo, znam da u ovom sistemu ništa ne znače ni rezolucije, ni peticije, jer naša vlast nije naša i samim tim reaguje isto kao sve vlasti na planeti. Ništa oni ne zarezuju narod, ništa njima ne znači što će narod protestovati. Ja sam danas gledao isto kako protestuju pet nekih žena pred Belom kućom. Mislim, to vi mislite da nekog nešto to dodiruje. Pa tamo da nekoga to dodiruje. Pa jer vi mislite sad da se skupe tamo
30 miliona Amerikanaca da bi vlast reagovala na to, naravno da ne bi. Ovde je reč o tome što smo došli u situaciju da zaista van pamet izgleda šta god uradiš, jer su oni to već unapred obesmislili. Za vreme Slobodana Miloševića su one sve proteste vodili strani faktori, to nije vodio niko od naših. Vuk Drašković je američki čovek, znači on je to pokazao kroz celu istoriju, on je svak jednu opciju uspeo da poništi srpsku, taj srpski pokret obnove, ljudi su želili Srbi da se uključe jer su ono imali srpski ispred. Srpska radikalna stranka je isto upropastila jednu od srpskih opcija. Narod misli da će ih neko voditi i da će ti koji ih vode nešto učiniti u korist njega, ali to se ne događa. I zato je meni problem to, Zadžaba sam potpisao, ja sam se tamo stavio na spisak, ali zapravo nijedna peticija, nijedna rezolucija, šta god se to nazvalo, jer pazite, oni stavljaju to peticije, rezolucije radi sebe da bi ispalo da je to demokratski sistem. Nema to veze sa demokratijom. Kao moj kolega juče, ispratili smo na groblju jednog svog kolegu, jedan juče još uvek priča o demokratiji, ja kažem da li čoveče, ti stvarno to misliš da postoji demokratija. Da li je moguće da neko ima i ole obrazovanja da misli da demokratija postoji? Gde je video tu demokratiju? Pa kaže, mi biramo. A čekaj, šta mi biramo? Biramo između ponuđenog. Ne biramo mi ono što mi želimo da biramo. A u ponudi nema ono što bismo mi hteli. Jer vi verujete, na zadnjim izborima, ja se sećam tog, ja ne izlazim na izbore, ne treba to da bude, da kažem, nikoga ne podučavam da i on treba da ne izađe. Ja samo ne izlazim na izbore da ne bih legalizovao vlast sa kojom se ne slažem, dakle, da ne bi dao legitimnost vlasti. Ali recimo kad vi imate 100 kandidata, ja se sećam, neko je rekao, bilo ih je 100 kandidata. I kada sam neke od kandidata pitao, recimo Milu Alečković ili Dejana Lučića, kako to da kad su bili kandidati odjednom nestadoše, mislim, gde se to, šta se dogodilo? I onda su oni meni objašnjavili, recimo Dejan Lučić nije uspio da skupi dovoljno novca, ja imam dokaze zato jer imam poruke, što bih rekao, ukoliko neko ne izbriše te poruke, jer ovde je sve moguće, a Mila je rekla da nije imala dovoljno, 5 dana je bilo valjda za to da se upišu kod onog notara, i on nije mogla da skupi dovoljno ljudi da bi bila zvanična, a da ne pričamo o onoj gospodji iz Amerike koja je, znači jednostavno je odjednom izbrisan taj sistem, jako mnogo njih nije moglo da postanu kandidati, i selo se na one, kad sam čuo ko će konačno da bude, odmah sam znao da je to sasvim sve jedno koga izabereš, a da je recimo najveće mogućnosti za to da bude predsednik ima Aleksandar Vučić, jer se on, ja mislim da je dao taj spisak istog dana kada je proglašeno, kada se saznalo kada će biti izbori. U svakom slučaju, nigde tu nema demokratije. Mi pričamo o ti ljudi, ti petooktobarci, oni su još uvek na svojim mestima, i novinar, i diplomate, i ministri, svi su oni na tim mestima već 18 godina. Mislim, nama u tih 18 godina samo su nam pričali šta će biti i nekako to da se dogodi, i sad nam u zadnje vreme samo ulivaju neku vrstu strepnje da i oni sad više ne veruju onima koji su ih postavili, pa je prosto veća bojazan šta bre ako odjednom se ovi iz vlasti ponašaju kao što se svi prethodni ponašali kad su ukapirali gde su. Znači, ovde sad meni je najveći problem kao ličnosti i kao čoveku kad posmatram predsednika koji je isto poput akademika Ćosića, kad je došao jednom sa nekog naučnog skupa ujutru i samo što nije plakao u jutarnjem programu, kaže, oni će nas bombardovati. Svaki normalan čovek je to znao pre njega. Dakle, svaki čovek koji i ole nešto razmišljao
o društvima, o sistemu, o tome gde se nalazimo, o tome šta je novi svetski poredak, šta je Evropska unija, šta su Sjedinjene Američke Države, šta je CIA, šta je DIA, šta je NSA, šta je Evropski parlament, šta je Evropska komisija. Svaki čovjek koji je pratio te stvari nije mogao da bude iznenađen, a naš predsjednik Ćosić bio iznenađen. I to kad je on tamo plašenim glasom to rekao, ja sam mislio, da li je moguće da mi izaberemo čovjeka koji toliko malo zna, da nas on vodi, jer on samo što ne plače. A sad kad dolaze sa tih skupova gde ih dolazi neka gospođa ili gospođica, ali pretpostavljam gospođa, dolazi recimo iz Evropske unije, sad se poigrava sa našim predstavnicima koji razgovaraju o Kosovu i Metohiji, ne mogu ni da se dogovaraju, nego se nešto razgovaraju, i onda vidiš ti ta uplakana lica, neka tužna lica naših predstavnika koji govore, oni, mi ne možemo ništa da se govorimo, oni stalno nešto menjaju, svake 20 minuta imaju, a to su trebali da znaju pre nego što su postavljeni na te dužnosti, jer to svi koji prate međunarodnu situaciju znaju. Dakle, svaki opšte obrazovan čovjek zna tačno šta će uraditi predstavnici Evropske komisije i predstavnici Evropskog parlamenta ili bilo koje institucije. Do te mere su se igrali sa nama. Da recimo, sećam se jednom kada je general Pavković počeo razgovor, odnosno na kolegijumu načelnika generalštaba, kada on još nije ni seo, rekao, mi moramo da postavimo, unapredimo Stankovića u generala po odluci međunarodne zajednice. Ja se ono razmišljam, i to sam i reaguo, i rekao sam, pa međunarodna zajednica ne postoji. Kako može da postoji predstavnik institucije koje ne postoje, odnosno nečega što nije institucija? Znači, može samo, ako je međunarodna zajednica institucija, može recimo Savet bezbednosti, da on je institucija, tačno se zna kako funkcioniše sve to, i oni ako pošalje njegov, to je predstavnik Saveta bezbednosti. Ali ne može međunarodne zajednice. Do te mere se oni sa nama igraju i do te mere smo mi neobrazovani za vreme u kojem živimo i do te mere smo svi zajedno sa elitom ili takozvanom elitom nespremni za iskušenje i izazove koji su pred nama. Pa kako bi onda mogli da definišemo uopšte sistem u kojem živimo danas? Složili smo se i rekli, lepo ste rekli da ovo demokratija nije, ovo je samo simulacija neke demokratije. Ali postoji nikad. Kako bi mogli da definišemo? Da li je ovo strahovlada, da li je to diktatura, da li je to partijski komunizam, socijalizam nije? Kako bi mogli uopšte da definišemo trenutno sistem u kojem se nalazimo, u kojem živimo? I kome koliko toliko funkcioniše na ovaj način, mislim, preživljavanje. Način. Sad mi pada na pamet nešto što sam ja kao gimnazijalac odnao. Kad smo razmišljali o tim izbima. I onda čak u to vreme Josipa Broza, neko je od naših rekao, ovo je kokošizam. A viši stepen kokošizma je petličizam. Dakle, ne možete govoriti o nekom sistemu i nekom kvalitetnom, jer zapravo mi smo u nekakvom svetskom haosu koji se kontroliše. Dakle, neko mi je jako odgovoran na ovoj planeti. To je neko, zamislite kad stvarno, evo, toliko sam škola završio, toliko sam iskustva imao i sve to, i uvek učim. Ali mislite da ja znam ko vlada svetom. Ja samo znam da ti ljudi koji se pojavljaju, da oni nisu ti. Ja znam da i ovi, kad prozivamo recimo bankare svetske, da ni oni nisu ti. Ja znam da predsjednik Sjedinjenih Američkih Država uopšte nije samostalna ličnost, on ne odluči ni o čemu. Pa i njegov, kaže, ministar ili državni sekretar, nema ni o čemu, on ne odlučuje. Pa onda njegov tamo počinjenik, poput onovo, niti je odlučivao Kozirev, niti je odlučivao Čurkin, niti je odlučivao Jeljci. Dakle, vi kad razmišljate o tome, u stvari vidite da živite na nekoj planeti gde neko povlači konce. I onda smo došli do te mere da mistifikujemo stvarnost, da recimo neki David Icke kaže, pa to su reptili. Znači, mi ne znamo da li su to nefili ili nefilimi, da li su to elohimi, da li su... Mi više stvarno u tom izluđenom sistemu
planetarno izluđenom sistemu, ne znamo ko povlači te ključne, bezobzirne, nečovečne poteze gde mi ne možemo nazovemo sistem nikako zato što je, znali smo da je fašizam najgori sistem, a ovo je gore od fašizma i za to uopšte ne postoji, govorimo o planeti, znači ne postoji ime za to. Ne postoji ni jedno ime, mi ne možemo, ne znamo koje je to ime koje je gore od fašizma. I onda mi govorimo, i onda međusobno se zovemo, kaže ovo su fašisti. Oni su našli među nama fašiste. Zamislite recimo, kad se pojave Srbi na ulici koji protestuju zato što im je neko potopio manastir, i onda sad donete ljude, kaže to su klerofašisti. Znači oni im prikače neke etikete, to su crveno-crni, to su ove, znači prosto uspeju narod da proglase huliganima. Mislim, ako si ti izaš na ulicu da negde protestuješ, kaže skupili se huligani. I onda uopšte ne dođe na to mesto gde su huligani, odnosno gde je narod, tu ne dođe ni jedna televizija, nema ni jedne kamere na tim mestima. Ali se zna da su samo negde okupili i oni onda na neki način ometaju saobraćaj, onda kaže, evo, skupili se huligani i ometaju saobraćaj, a kad se skupe ovi homoseksualci, onda nije nikakav problem, onda čuva ih i policija, dolazi televizija i sve to snimaju. E pa u takvom mi svetu živimo, ja zaista čudnom, do kraja čudnom svetu, u kome ne treba ništa očekivati, onako baš pozitivno, sad mi hoće, neko hoće da ima čistu dušu u takvom nekom ambijentu gde je sve oko njega zaraženo i zagađeno, da ne može više da bude. Da, da, prosto neki sistem laži manipulacije, na tome se zasniva sve ovo. Idemo dalje sa pitanjima. Cvetko Konja, bravo Cvetko, odličan ti je nik. Rat Rusija ili USA, pošto je tako napisao, da ili ne? Šta očekivati na Kosmetu i dokle će Homići, odnosno Homić, da teroriše Srbiju? Ja ne znam ko je kakav, iskreno ne znam. Znači, mislim, svako ima neko svoje mišljenje, a posebno kad je lično. Verujte, i kada razmišljam o bilo kom pojedincu, čuvam svoju dušu iz prostog razloga što ne mogu da verujem ako govorim o svetu laži, da ja verujem u neku informaciju da je istinita, pa baš neko zna sve, a drugi ne znaju. Dakle, ne znam ja to ni ko je kakav lično i ne znam da li su iskreni ti ljudi koji nas vode, i onda to dovedem na onaj nivo opštosti gde je sigurno to što govorim. Naprimjer, šta je sigurno? A posle ću se vratiti na taj, to je sukob SAD-a i Rusije, da, da, da. I Kosovo i Metohije, dakle, da ne zaboravim šta je osnovno. Šta je sigurno? Sigurno je da naši vladari, koga god postavi za vladara, ne vodi računa o teoriji organizacije, a samim tim i o praksi, ne bira najbolje ljude iz svoje države, budući da pripadamo državi Srbiji. Kakva god je, da je ta država, da li ona ima granice, nema granice, ko nam ne da da imamo granice i šta je to, sve je to nevažno, ali u svakom slučaju mi smo zvanični u državi Srbije. U toj državi Srbije ima više Srba nego ostalih, i onda je to tako napisano čak i u Ustavu. Što znači da bi neko trebalo da brine i o Srbima, a ne samo o ostalima. Dakle, to se kaže građani, vole to petooktobarci da kažu da su to građani. Ali recimo o Srbima bi trebalo neko da brine, ali izgleda da su Srbi jedini u Srbiji koji smetaju, ne samo vlasti u Srbiji, nego svima smetaju, i Evropskoj uniji svima. I onda se desi da predsjednik povremeno kaže da treba menjati svest Srba, ne kaže nekog drugog, nego samo svest Srba. To je nekako indikativno, što bi rekli naučnici, a ja kažem to je nekakva vrsta pokazatelja, da je pod pritiskom da eto ti Srbi ne bi ostvarili nekakav svoj uticaj u Srbiji, i mislim da su Srbi dobro kontrolisani, da ne bi Srbi nešto uradili u svoju korist u Srbiji.
Pa zato i nemaju Srbi ni svoje televizijske kanale, zato na tim kanalima kojima imamo, zato prosto ne možete da verujete šta je ponuđeno Srbima u Srbiji, šta gledamo mi u televizijama i zašto se događa da su u Srbiji više na internet televizijama koje izgleda ne mogu da se... Oprostite to, samo ako mogu, ako mogu samo da kažem pa ćemo nastaviti. Da. Srbi su krivi profesor različito što gledaju to smeće. Ne možemo mi da krivimo te televizije što oni nama plasiraju. Zašto čovjek samovoljno uzima... Dragane, ne verujem da Srbi gledaju. To je, ja sam... Oni koji gledaju, mislim. Oni koji gledaju, to je pitanje, ali oni koji gledaju, svak ima pravo da bira to što će da gleda, ali ja nisam sreo nijednog normalnog čovjeka koji... Mislim, ja televizor što ne gledam, krug ljudi s kojima se druži ne gleda, ali, nažalost, veliki broj populacije, nažalost, gleda to smeće. Znam da se televizija je najbolji način da se manipuliše sa ljudima, ali u svakom slučaju hoću da kažem ovo, kad je teška situacija, a ne možemo da kažemo da smo se izvukli iz neke teške situacije ni posle 2000. godine, teška je situacija jer nam i dalje prete, teška je situacija jer nam prete i sa Kosova i Metohija, da ne pričamo o svim državama s kojima nikako da se sporazumemo i nikako da dođemo, zato koliko god mi šenimo, što bi rekli, i pezimo, koliko god se trudimo da svima ugodimo oko nas i koliko god smo izgubili u ovih 18 godina svega, mislim, i svog bogatstva i čega smo se sve odrekli, niko se ne odriče svojih aspiracija. A mi u toj teškoj situaciji opet ne biramo najbolje među sobom. E tu to zameram. Dakle, ja to zameram i stalno potenciram na tome. Zašto ljudi koje smo izabrali u vlast ne izaberu najumne ljude? Pritom, opet ponavljam, ja mislim da sam to i u prvoj emisiji kad sam ovde govorio, ne, mene zaboravite, definitivno nisam, ne nudim sebe, nego nudim druge ljude koji su umni, dakle, koje bi trebalo u teškim situacijama pitati šta misle o tome koji su najbolji izbori, koje bi trebalo da bude optimalne odluke. Dakle, velika je greška vladara ukoliko ne okupe najumnije ljude, a zato postoje metode i čak smo mi u generalštabu u jednoj od uprava, mislim da je to je tehnička uprava, kada je došao Siniša Borović iz Zagreba, napravili programe kako se to radi. Dakle, mogli bi da izaberu najboljeg, recimo, ministra odbrane, tako što će sve one koji su ponude, a ja mogu da vam kažem, najmanje 2000 ljudi je sposobniji od sadašnjeg ministra odbrane za tu funkciju i moguće je izabrati nekog kvalitetnijeg od sadašnjeg Vulina. Svaka njemu čast zašto on sve zaslužan, pa došao do tog da može da kruži u raznim ministarstvima, ali u svakom slučaju ima najmanje 2000 ljudi koji bi trebalo da budu ispred njega u toj funkciji. To važi gotovo za svakog ministra. Dakle, budući da biramo u kadrovskoj politici takozvana suboptimalna rešenja, znači ne najbolja, nego manje od najboljeg, to je najveća greška od naše vlasti i to sam siguran da mogu da dokažem u svakom trenutku. Prema tome, meni je potpuno nevažno ko je vladar. Meni je važno da taj ko je vladar povlači najbolje moguće poteze. I samo je to suština. U Sjedinjenim Američkim Državama, recimo, pošto stalno to nešto se ugledamo na te koje su van pameti, znači van pameti da se ugledamo na njih, ali moram u ovom sistemu upravo to da uradim, tamo je potpuno sve jedno ko će biti predsednik. To je sistem, zato oni to zove duboki sistem, znači potpuno je nevažno ko je predsednik. Ne verujem da je
Trump, ako zna da misli, ja ne znam da li zna da misli, jer to nije ničim dokazao, da je taj gospodin uopšte odlučio o toj operaciji koja se dogodila jutros, ili je to uradio zbog toga što misli da treba, ili to je neka autocenzura, ili misli da bi bilo dobro i da povuče i tako potez, jer će onda duže da bude na toj funkciji, šta znam. U svakom slučaju, to su sve marionete. To su, zapravo je zbog toga ovo smešan sistem, jer mi nemamo nikakve mogućnosti da poverimo u to da će biti sutra bolje nego danas. Ništa nam ne daje za pravo da poverujemo u tako. Što se tiče tih odnosa, recimo, Sjedinjene Američke Države, Rusija, sad se vraćam na prvi deo. Da li će oni sukobiti? Da, rat, da, izbežujem. Pa da li će se sukobiti? Meni je najnormalnije da se oni sukobe, zato što Sjedinjene Američke Države moraju da napadnu istok. Ako se to ne dogodi oko Sirije, dogodit će se u sledećoj nekoj fazi. Oni moraju napadnu istok. Zašto moraju? Zato što su to kvantitativna civilizacija koja samo razmišlja o resursima. To su pljačkaši. Oni su opljačkali sve što su mogli na ovoj planeti i sad je ostao istok. Na tom istoku su rudna bogatstva, što bi rekli, i preostali resursi u Rusiji, u Kini, upravo na Srednjem istoku. Sve što su mogli da popljačkaju, to su uradili. I oni ne mogu kao sistem, to je kao multilevel sistem, moraju da se napajaju energijom. I onda je pitanje samo ukoliko bi uspeli u tome, a neće moći, jer je to tako nemoguće. Nikad se to nije dogodilo u istoriji da neko napadne istok i da uspe u toj operaciji, oni to neće završiti, ali im to kao namera postoji. Oni će se truditi da osvoje i njihov je veliki problem što je Rusija toliko ojačala u međuvremenu i tehnički i tehnološki da su postali velika prepreka Zapadu. Dakle, oni moraju jer nemaju čega da žive. Znate kao, Amerikanci i ta njihov način razmišljanja, taj kvantitativni, pozitivistički, mamonistički, kako god ga nazvali, on se urušava onog momenta kada nema razvoja. Dakle, ako oni se dalje ne šire, oni će stagnirati. Ako stagniraju, onda će propasti. Dakle, definitivno, jako je opasno zaustaviti to kretanje kod njih i oni su stalno u kretanju. Ceo sistem je militantan. U Sjedinjenim Američkim Državama je sve podređeno vojsci. Njima su školski sistemi podređeni vojsci. Vojna industrija je glavna industrija. Zato se stalno priča o tome kako je na Trumpa utiče najviše vojna industrija i ti koji vode vojnu industriju. Oni zarađuju ratovima. Zato su ratovi njihova obsesija, oni moraju to da rade i zato kažem da je neminovan sukob. To šta će se njima dogoditi u tom sukobu, da li će, oni će ga izgubiti u svakoj varijanti, ali u kojoj meri, koliko će dugo da traju, da li će uspeti da ove se sukobe sa Rusijom, Kinom i svima onima koji ih čekaju, to je druga priča. Mislim da će izgubiti pre rat nego što su očekivali. A što se tiče Kosova i Metohije, mi smo toliko jadni što se tiče snage da bismo uopšte bilo što odlučivali o svom Kosovu i Metohiji. Ona jeste naša duša. Znači, Kosovo i Metohija jesu srce srpskog roda u istorijskom smislu. Mnogo nam znači Kosovo i Metohija u svakom i duhovnoj sferi i duševnoj. Nas boli duša sve i one koji, i one, čak vidite kad kažu petooktobarci, za mnogi ljude, niste ni bili tamo, a pričate o tome kako je to vaše, ne znate ni zašto se borite i tako, zamislite kako to kaže. Mnogi ljudi zaista nisu bili tamo, mnogi ljudi bi voleli da dođu na Kosovo i Metohiju i voleli bi još posebno sad da dođu, ali tamo je protektorat. Mi smo 1999. godine potpisali jedan sporazum koje po meni kapitulacije, iako stalno ne govore nije to kapitulacije, jeste. Mi smo primoreni, da nas nisu napali, ne bi oni dobili toliko koliko su dobili. Dakle, nikakve šanse oni ne bi imali da vladaju sa Kosovom i Metohijom da nas nisu napali 1999. godine. Da nas nije napalo toliko zemalja, najmoćnijih zemalja sveta. Ništa oni od toga ne bi imali. Naravno, primorali su nas, potpisali smo tehnički sporazum, rezolucija
1244 je nešto na što se mi sad oslanjamo, ali ne zato što smo mi tu nešto dobili sa tom rezolucijom, nego zato što smo primorani na to da se i na nju pozivamo, a pritom oni se ni jednog sporazuma ne pridržavaju i toga smo isto svesni. I velika je stvar što mi imamo nekako sreću da Rusija i Kina jačaju i da oni mogu tamo negde da kažu e, vratite to što ste potpisali, morate to da poštujete, jer mi to sad garantujemo i verovatno će zbog svojih interesa i Rusija i Kina uticati sve više na ovaj prostor balkanski, upravo da bi Zapad što više udaljili od svojih granica, tako da ćemo mi sigurno biti u jednom periodu koji je sve teži, jer očigledno da se oni to rade i nad Balkanom i da ovde na Balkanu oni povlače poteze, mislim i na Evropsku uniju i na ove marionete u Sjedinjenim Američkim Državama, znači svuda su marionete, da oni sve vreme se igraju sa balkanskim narodima, to su zapravo srpski narodi, jer su oni ili islamizovani ili pokatolični i sve to. Dakle, mi imamo tu nesrećnu sudbinu kroz istoriju šta nam se dogodilo, pa mnogi ne znaju ni šta su, ni ko su. U svakom slučaju su oni jako prisutni na ovom prostoru i mislim da će biti sve veći uticaj ovih koji su se umeđu vremenu osvestili, i to mislim na istok, i da ćemo mi na našu nesreću opet, zašto smo između istoka i zapada, biti u toj igri sve vreme, a jako je važno ko će nas voditi, kako će nas voditi, da li će znati da balansira između te dve strane. Ja ne bih voleo da nam budu okupatori ni sa istoka ni sa zapada, voleo bih da budemo slobodna zemlja. I u onoj meri koliko budu pametni ljudi koji nas vode, u toj meri ćemo uspeti i da se izborimo i da što duže trajemo. A tek posle, kada pobedi istok, onda sam siguran da će i Srbija i Srbija imati priliku da stanu na noge i da učine nešto od svoje budućnosti. A onda sam siguran da će biti dovoljno osvešćenih ljudi koji će uzeti u obzir sve što smo prošli do sada i na osnovu tih iskustava postaviti svoj narod da bude on ne samo slobodan, nego da ima najbolja moguća rešenja, a to ovaj narod je čudesan u tome, mislim da to i smeta ostalima. Ima jako veliki potencijal intelektualni, znači umno smo izuzetna nacija. Ja sam čak pisao tekstove u kojima sam tražio od Zapada, tog koji nas stalno napada, da nas sačuva zbog planete, jer se ovde rađaju izuzetne ličnosti i mi to pokazujemo na svim mestima, na olimpijadama u šahu, na olimpijadama u matematici, fizici, hemiji. Naša deca pokazuju da su stalno, svaka generacija, da su izuzetno umni i da ih treba sačuvati i radi čovečanstva, jer oni se posle raspoređuju po celoj planeti, nisu kod nas, a posebno što i beže sa naših prostora, da bi se sačuvali, što bi sačuvali živu glavu. A pritom zamislite šta sve u sportu radimo čudesno, šta može jedna sve manja brojno nacija da uradi u sportu, da se prosto izjednačeno bori protiv i Amerikanaca i Rusa i svih ostalih, recimo u košarci, u vaterpolu i da ne pričam dalje. Znači, mi smo jako potencijalni i mislim da ćemo imati tu priliku. Ja sam veliki optimista. Oni će se tu pobiti oko toga što moraju da rade, a kad se to sve završi, mi ćemo opet imati priliku polako, gledajući jedne druge u oči, znajući da su se probrali oni kvalitetni, da napravimo bolju budućnost. A veruju nas i Rusi, verujte, posebno ruski naučnici. Ja uvek spominjem Genadija Kovića Temnjikova i Grabavoja, koji su došli kod nas i kupili kuće u Srbiji i kažu Srbiji će spasiti svet, zato što još uvek znaju za dušu. Hvala profesor Radišić na ovako sadržanom odgovoru. Neko ko se potpisao kao Hans Christian Andersen, bajkovitnik, moram priznati. Evo par konkretnih pitanja.
Šta predlaže gastrobajterima u nadolazećem vremenu? Da li da sjede tamo gde su ili da razmišljaju o povratku u otačbinu? Kako će se banke obhoditi prema narodu koji ima kredite na nekretnine u eventualno nadolazećoj krizi? Pozdrav. Sada ne znam koliko je to baš u vašem... Ovaj, ono, u prvom delu je se govore o bankarima ili bajkerima? O bankarima je drugi deo, a prvi deo je o gastrobajterima. O gastrobajterima. Pa da vam kažem, svaki normalan čovek, ako je gastarbajter, znači da ima jedan veliki problem, otuđen je, on ima nostalgiju. Mnogi ljudi koji su otišli sa naših prostora žive sa nama svaki dan i verujte da im je sve teže, što je nama teže, to je njima teže, a ni u njihovim državama ne cveta. I ja znam ljude od Kanade do Australije koji bi rado, evo čak ima nekih ljudi iz Australije koji će doći uprko svemu nazad, iako znaju da je ovde teško, ali im je teško i živeti tamo i posmatrati ovo što se događa, i plus tamo je taj novi svetski poredak brže se razvija, što bi rekli, i oni su ono što su dobili odlaskom tamo izgubili u međuvremenu, tako da više nemaju ni prijatelja, nemaju ni imetak koji su stekli na početku, kao da je neko učinio sve to da budu svi siromašni, pa čak i ne samo naši gastarbajteri, nego i njihovi ti imućni ljudi. Dakle, definitivno novi svetski poredak nosi neku vrstu siromaštva koje je prirodno, jer šta je prirodno razmišljati o ovoj planeti? Sve više ljudi, a sve manje resursa. I kad tu imate samo tu zakonitost koja je neminovna, to znači da se ti resursi raspoređuju na sve više usta. A to znači da mora da bude svaki sledeći dan sve više siromaha. I onda je ništa logično od toga da sad, budući da se to događa svuda na planeti, nezavisno od toga ko je tamo, ko vlada, šta se događa, znači prosto taj proces se događa i onda ljudi tamo se osjećaju sve nesigurnije i isto razmišljaju da im je sad od dva zla, što bi rekli, biraju bolje ili eto. Mislim da je sve više njih koji razmišlja zašto su otišli. A drugo, mi smo njih sve vreme maltretirali, uslovno rečeno, sve vlasti od početka ratova, od 90. godine, odnosno od 1989. kad je počeo da se formira novi svjetski poredak, su tražile od njih novac i mnogi ljudi su davali novac i posle se ispostavilo da su to uradili, sipali u prazno, znači onako u bure bez dna, nisu im se ostvarili ni snovi, ni namere, i onda je nelogično da oni i dalje daju, a da ne znaju šta će se dogoditi s tim novcem. Mnogi su se i obogatili na ovim prostorima, ti ratni i antiratni profiteri dobili su novac, a ništa nisu uradili sa tim, samo strpali u svoje džepove. Tako da, eto. Hvala. Odgovaram čak i nekodomska pitanja. Da. Lekso Sajičić je postoje pitanje šta misli teoriji da je zemlja ravna? Aha. Mada ste vi to u prošloj misli rekli, da nećete posle više da iznosite nešto. Da. Mislim da je to čak i greška kad odgovorite na to pitanje. Ja sam imao samo problema sa tim što sam odgovorio sa tim. Na to pitanje vidi... Možda preskočite, da, razumijem. Pa ne moram, neću da kažem da je ravna ili nije, reći ću nešto što je jako zanimljivo. Jednog prijatelja koji je pilot i otišao u Indoneziju, i sad pošto je ta tema jako rasprostranjena i sve je više ima, onda našali se, pošto ima te prozapadne pilote ili pilote sa zapada i ove sa istoka, i našalio se, rekao bi jednom, a šta vi mislite, da li je zemlja ravna? I onda se ovi tamo iz Velike Britanije i francuske piloti se narogušili na to pitanje i ono malte ne se zakavđili međusobno, a jedan pilot iz Australije rekao, kod nas je to zvanično, mi znamo da je zemlja ravna, znaš, i tako da
da je meni to toliko simpatično, koliko je to ušlo među ljude i često se razmenjuju te poruke u vezi sa tom tematikom, a da je zaključno, zamislite, dođete u 21. vek, posle toliko vekova, da ne znate više ništa, ni da li su otišli ljudi na mesec, ni da li je zemlja ravna. I šta to znači da je zemlja ravna? Ništa, živo. Pitao sam neke ljude koji se bave astronomijom namerno i rekao sam zbog toga što se o tome priča. U jednoj emisiji sam bio na Studiju B, šta oni misle o tome? Ono kaže, jedino da mu da nije okrugla, da je ona geoid. I onda vi zapravo uđete u to na Google da vidite kako izgledaju geoidi, naravno to nema veze sa okruglom, ali nema veze ni sa ravnom zemljom, znači nije jedno ni drugo. I onda počnete da razmišljate šta ste vi učili u fizici, kako je moguće da je sve idealno, a da pritom se kreće neki geoid, pa ako je geoid, onda nikakve šanse nije imalo da napravimo sat. Jer je nemoguće da je sve toliko precizno, kad mi kažemo jedna godina je toliko dana, toliko sati i sve do sekunde. E pa kako je moguće taj geoid da se kreće takav kakav je zdepast, što bi rekli sav nešto izvitoperen, da on na osnovu njegovog kretanja, mi uopšte govorimo o nekakvim kretanjama kosmičkim i sve to. Svaka čast nama što živimo ovo, što smo naučili toliko i bili u školama, kada nam posle svega ništa nije jasno. Hvala. Dragan Dmitrić, mada je ovo ste delimično odgovorili na pitanje, kako će se budući svjetski sukob odraziti na Srbiju? Malo je loše oštampano, pa teže čitam. Na nas? Da, na Srbiju, da. Na Srbiju? Da. A najpametnije bi bilo ono što nismo uradili, da izaberemo najpametnijeg za vođu. Dakle, ja sam u svojoj knjizi Ili nas neće biti, koja je doktorat preveden u naučno-popularni oblik, napisao između ostalog da je potrebno u svakoj državi, ne samo u Srbiji, samo jedan pametan čovjek. O, zamislite koji je to optimizam. Da, samo jedan. I to, taj čovjek je premijer. Dakle, ako imate pametnog premijera, a vi razmišljate o tome da li su nam pametni, ko je pametni, to nije do mene. Moje je samo da kažem da je to sigurno ovo što sam rekao. Dakle, ako je premijer pametan, onda, budući da on vladar, nije vladar predsjednik, on ima pod svojom kontrolom, odnosno on je nadležan i on je pretpostavljen svim ministrima. I sad koliko god ima ministarstava, toliko on ima veza, što bi rekli u teoriji organizacije, i on može preko njih da reguliše sve u društvu, u celoj toj državi. Može svakom da kaže, ako je problem ekonomske prirode, on će pozvati nekoga koje je nadležan za ekonomska pitanja, ako je vojne, pozvaće ministra odbrane, znači ako je pravne, onda će pozvati ministra koji je nadležan za pravdu, što bi rekli pravosuđe i slične stvari. Dakle, u svakom slučaju on njih poziva, ali šta je, nije važno je to ne samo ko je nešto nadležan, nego što mora da to bude najbolji i najpametniji, a onda on, zato što je on pametan, bira najpametnije na te funkcije. Tu je suština rješenja. Dakle, pametan čovjek postavlja najpametnije koji su mu na raspolaganju. I mora da zna podatke o njima. I kad ih rasporedi, onda se donose neprestano optimalne odluke. I to je rešenje za Srbiju. Dakle, kada budemo izabrali na tu funkciju čovjeka koji ima pravo da vodi državu, onda, a pitanje je kad će se to dogoditi i da li neko nama dopušta da mi postavimo najumnijeg među nama na tu funkciju i da li će mu neko dopustiti da on vlada ili će mu neko davati naređenja s polja. Ako mu daju naređenje s polja, onda je potpuno svejedno ko je vladar. Ako on ima pravo da napravi najbolju moguću varijantu države, onda mi imamo velike šanse za vrlo kratko vreme da
ojačamo i da stanemo na noge i da napravimo nešto od svoje države. I, znači, ta dva fenomena su rešena, napravi se najbolja moguća država, izaberu se najkvalitetniji kadrovi. I treća stvar koju sam isto u doktoratu rekao, treba menjati svest ljudi, Srba, znači treba, ali u skladu sa srpskim mentalitetom i sa srpskim genetskim kodom, a ne tako kako bi želao neko od naših neprijatelja da mi budemo rasrbljeni, da ne mislimo svojom glavom i da radimo za njihove interese. Eto, to je sve moguće uraditi, ali to je teorija, praksa je ovo što nam se događa. Hvala. D. Kostić je postavio nekoliko pitanja, pa ako možete što kraće da vidimo. Ne može što kraće. Molim vas nekoliko pitanja za gospodina Radišića. Kako zapaziti elemente neokortikalnog napada na naš narod kroz medije, kulturu i svakodnevni život i kako se braniti od toga? Ako se uzme u obzir da je vibracija takođe informacija pod pretpostavkom da se informacijom može menjati psihofizičko zdravlje osobe, kako vrstu i koji nivo frekvencije preporučujete za generalno poboljšanje zdravlja? I treće pitanje, da li su Rusi već ušli u Carigrad ili to tek predstoji? Ako se ne varam, prema matematičkim projekcijama radi se o 2020. i 2021. godini. Hvala i srdačno, Dalibor. Pozdrav, Dalibore. Po lepo, lakše mi je od kraja, samo da kažem, pa naravno da nisu ove 2018. a 2023. treba da budu u Carigradu. Po onome što je Todor Vulić u svojim istraživanjima zabeležio, znači taj sukob bi trebalo da se tada završi. Ja mislim da, kada sam rekao ono prvo, 2022. godine, da više neće vladati Aleksandar Vučić na osnovu istorijskih ciklusa, onda sam mislio i na to, 2022. 2023. tu se završavaju ti glavni sukobi i Zapad gubi rat koji će izazvati ili koji već uvek traje, jer mislim, može se to slobodno reći. Što tiče neokortikalnog rata, meni je prvo drago kad neko postavi takvo pitanje, jer imam utisak na osnovu pitanja da je taj čovjek zna, čita moje knjige i zna da sam napisao knjigu Neokortikalni rat. To je knjiga Uticaj na ljudski mozak. Nekad su se pitali ljudi kako to sad taj naziv, niko to neće razumeti. Morao sam to da napišem tako, jer onda čak i najnaučnije zvučilo da kažete postoji još jedna vrsta rata koju nije niko uočio, a to je rat u kome se utiče na koru velikog mozga, odnosno na neokorteks, i zbog toga se zove neokortikalni rat. Zovu ga i neokortičko ratovanje i neokorteksni rat, ali neokortikalni rat je zbog toga što se kaže kortikalni u medicini, dakle to je pridev iz medicine, a i kortikalni je zapravo i jezički najkorektniji naziv. Toliko o nazivu rata. Kako prepoznati, trebalo prepoznati posljedice takvog rata. Očigledno je da se neprestano utiče na ljude, ne samo kod nas, mislim. Zašto? Pa vi kad znate recimo tu vrstu rata, onda na primjer znate da postoje sistemi za uticaj na ljudski mozak, i u onoj meri koje su oni prisutni na nekom prostoru, ako znate da jesu prisutni, već možete predvideti dejstvo. Pa ne mislite da će neko da kaže, evo imamo ovde sistem HARP i taj HARP je uspeo da domaši, što bi rekli, do Srbije, pa onda smo pod uticajem HARP-a. Eto, ljudi kad tako razmišljaju, to je samo neki, da kažem, površan pristup, jer ne možete nigde tvrditi da je taj sistem prisutan, prvo, iako su govorili pre neku godinu da je jedna antena tog sistema u Srbiji kod Barajeva, pa je tu bila drama gotovo dve godine, čak su i Hrvati rekli da je ta antena uticala na žetvu kod njih i na prinose u toku te godine. Znači, definitivno ne možete da kažete ništa o uticaju elektromagnetnog oružja ukoliko to vlast ne kaže da je to tačno. Dakle, i ono što je rekao Milan
Vidojević, da se jedna antena nalazi na Novom mostu u ovom. Da se nalazi i tu antena. A niko nije demantovao, nije Milan Vidojević odgovarao za to što širi dezinformacije, ali nije i ne treba po meni da odgovara. Nije lepo da neko odgovara pored onoliki koji nisu odgovarali za mnoge druge i važne stvari. Ali u svakom slučaju, on je rekao da u pilonu se nalazi takva antena. Postoje institucije koje bi trebalo da reaguje na to ako neko kaže da postoji nešto što ne postoji, ali eto, znači, država očigledno ne funkcioniše tako da bi, na primjer, institut za fiziku rekla, nije to tačno, ta antena se nalazi tu i tu, radi to i to za te svrhe, mada sam čuo i to da je ta antena koja je bila kod nas namenjena samo zato da ustanovi kakvi su klimatski uslovi na našem području. Zašto spomenem baš HARP? Zato što HARP radi na frekvencijama ljudskog mozga, znači u jednom području radi na 9 Hz, a to znači na najosjetljivijem delu spektra u kome radi ljudski mozak, koji radi od 0,5 Hz do 50 Hz u osnovnom opsegu i do 500 Hz u RO opsegu. Znači 9 Hz je ona frekvencija na kojoj vibrira ljudski mozak kada je spojen, u našoj religiji se kaže, sa Svetim Duhom, odnosno kada prima informacije, odnosno budući da smo mi neka vrsta primopredajnog uređaja, kako je govorio i Nikola Tesla i Gurdjieff, znači mi definitivno primamo informacije na tu 9-10 Hz, to je stanje dremeža između jave i sna. I zato je jako opasno kada postoje uređaj koje rade na toj frekvenciji. Američki i kanadski naučnici su optuživali Rusiju da ona ima takav sistem na aerodromu Šeremetjevo i da utiče na američke države poput Oregona, iako su ovi stanovnici Oregona sumnjali u taj sistem HARP, a ne na neki sistem koji se nalazi ili u Sibiru ili u blizini Moskve. Dakle, definitivno postoje sistemi koji rade na frekvencijama ljudskog mozga. Postoji, recimo, u Marylandu jedan sistem, SIGINT, koji odakle mogu tačno da znaju kad gledate u nešto šta mislite, mislim, i šta tu posmatrate. Jednostavno, svaku ličnost koju oni markiraju, tačno znaju, hajde, uslovno rečeno, šta posmatra ta ličnost. Dakle, postoje već takvi sistemi, onda ne pričamo o psihosondaži gde mnogo konkretnije mogu da utiču na čoveka, jer on na to i pristao. Dakle, može se menjati struktura ličnosti. Mnogo metoda je tu. Tu su i hipnoza, tu su meditacije i tako. Mnogo toga je prisutno. E šta je negde primenjeno, to samo znaju oni koji su primenjivali i oni koji su učestvovali u tome, ali činjenica da živimo u vremenu kada CIA, recimo, rade eksperimente na ljudima, pa posle nekog vremena prizna da su to radili. Dakle, ljudski mozak je istražen. Poslednja decenija prošlog veka je bila namenjeno istraživanje ljudskog mozga i tada sam i znao, već tada sam i pisao tekstove o tome da će sigurno biti i zloupotrebljeno i to istraživanje, jer sve što je urađeno sad, što je istraženo, je i zloupotrebljeno, i to prvo su istraživanja proveravana preko vojnih struktura, pa tek onda civilnih. Hvala. Hans Christian Andersen je postavio još jedno pitanje, do kad se nastavlja prijateljstvo Rusije i Turske? Boga mi je vrlo zanimljivo pitanje. jako je to teško odgovoriti iz prostog razloga što je, na primjer, indikativno, ako je to istina, da 9. maja u Moskvi neće biti na inauguraciji Vladimira Putina ni naš predsjednik, ni Erdogan. Znači, kad razmišljate o tome, ako će biti naš predsjednik u Turskoj, onda se postavi pitanje da li oni nisu hteli da odu tamo ili nisu pozvani.
E pa što smo već čuli da predsjednik Vučić nije pozvan, onda to znači da obojica neće biti tamo. Ako nisu obojice tamo, onda zato im postoji neki razlog. Ako nisu pozvani, zato neki razlog postoji. Što znači, koliko god mi mislili da je Turska prišla Rusiji i da sarađuje, ona svakako sarađuje više, ali treba znati da su Erdogana spasili Rusije. Da je on na neki način dužan i da je on neke poteze već povukao u tom smislu, ali on sarađuje i sa Amerikancima, tako da meni liči Turska od prilike na nas samo mnogo jača je. Da, znači i oni negde laviraju, ne znaju šta da rade između dve moćne sile. Oni su članice NATO-a, imaju veliki pritisak Sjedinjenih Američkih Država, a istovremeno su dužni i Rusiji, tako da šta će uraditi i kako će se razvijati situacija, zavisi od kompletne situacije, od razvoja događaja, od mega tendencija, dakle u onoj meri kako se budu događali sledeće ti fenomeni na tom prostoru, od toga će zavisiti verovatno i njihovo podešavanje u odnosu na istok i zapad. Imali smo i nekoliko incidenata, obaranje ruskog aviona, imali smo ubistvo ruskog ambasadora isto. Mislim, bilo je tu ozbiljnih incidenata, da? Da, ali i posle toga je bilo i mirenja, i dogovora, i razgovora. Hvala. Gordana Luković piše, divno, pravi, moralni, idejni, umni reper čovečnosti. Srdečan pozdrav. Hvala, Gordana, pozdrav. Hvala. Idemo dalje. Kojot, nažalost, ja se izvinjam, pošto mi je jako loše oštampano, nemoguće pročitati pitanje, ali koliko sam uspao da pročitam, vezano je za srpske vojnike u mirnoj misiji u Libanu. Kakav je vaš neki komentar za to? Pa pazite, mi smo, znači opet od 5. oktobra, na ovamo pristali na to da učestvujemo u mirovnim misijama. Ja sam od početka bio protiv toga i naravno sam i dalje protiv toga, ali ne zavisi ništa od toga što mislim. Zašto mislim da mi ne treba da budemo u mirovnim misijama? Pa nismo mi rešili ni svoje probleme. Znate kako to izgleda glupavo? Kad vi rešavate tuđe probleme, a svoje niste rešili. Kad vojska treba da bude, po meni, kao i svaki drugi veliki sistem, svaki dan sve jača, ne mislim beskonačno jača, ali dovoljno jaka da može da ostvari svoju ulogu, i pritom sam siguran da nismo dovoljno jaki ni da slučaj, na primjer, da nam na Kosovo i Metohiji Sjedinjene Američke Države napravio neku novu podvalu sa vojskom koji bi, recimo, služili šćipetari, pa onda nešto tamo da izazovu. Jer nije da mi ne možemo da se odbranimo od takvih snaga, nego, ako se to mogu zvati snage, nego mi nemamo iza sebe nikoga, a oni imaju NATO iza sebe. Dakle, ovde, tu jeste problem. Po meni je glupo radi tog, radi ugleda ili nečega slati svoje, hajde čak, kogod je tamo, devojke i mladiće, jer mi imamo sve više devojaka. Juče sam na groblju video kako dve devojčice ispaljuju onaj počasni plotun pored kovčega jednog bivšeg oficira. Gle, te devojčice, da li se nalaze u misiji, sve to izgleda jako čudno za neku normalnu državu, za neku normalnu vojsku. I mislim da bi trebalo da budemo jedan period bez misija, kada se stabilizujemo, kad budemo imali kvalitetnu vojsku, kada budemo naoružani savremenim naoružanjem, kada budemo imali priliku da se odbranimo, makar od svake pojedinačne države koja bi mogla da nas napadne. Naravno da nećemo nikad moći da se suprotstavimo koalicijima poput NATO-a ili ono kako oni još udružuju, recimo. Da li može neko uopšte da uporedi koliko su snage
Sjedinjenih Američkih Država, Francuske i Velike Britanije, kad oni napadnu na Siriju, koje šanse ima Sirija da se odbrani? To važi, znači, i za nas. Ono što mnogi ljudi ne znaju, jedan nosač aviona je bio jači i skuplji od Jugoslovenske narodne armije. Dakle, kad neko to uzme tu cenu, recimo koliko može jedan nosač aviona, naravno sa pratećim sistemom kao što je AVAX i sateliti, ono što ide uz to, jer se to može smatrati kompletom, da neko može da zamisli koliko smo mi nemoćni ako nas napadne NATO, ali ovdje je reč o tome da treba da imamo bar toliko snažnu vojsku da svaka pojedinačna država ne može da nas pobedi ako nas napadne, jer onda je moguće da stane iza vas recimo i Rusija i Kina, ceo svet i šta znam, i da ne sme NATO da bude iza te države. Sve dok ne budemo imali dovoljno jaku vojsku da se sami odbranimo od nekih potencijalnih agresora koji su, da kažem, pojedine države, dotle ne bi trebali da budemo u misijama. Hvala. Kiki Tiki postavio pitanje, može li komentar na aktualno dešavanje u Siriji, mada to smo govorili na početku emisije. Marko Zarić je postavio pitanje, šta mislite o gospodinu Zahariju Sičinu? Pa dobro, mislim, svaki obrazovani čovjek bi trebalo da zna bar tu knjigu, ključnu njegovu knjigu 12 planeta. To je jedan od najumnijih ljudi, inače poliglota koji je pročitao mnogo dela da bi napravio takvu knjigu. Podrazumeva se da sa respektom posmatram svakog čovjeka koji je unikat. I mene kad pitaju i za naše ljude pojedinačno, poimenično, ja kažem, meni je drago što postoji jer su unikati, da što imaju neko svoje mišljenje. To je najveća vrednost čovjeka, da bude specifičan i da bude samosvojan, što bi rekli, da bude ličnost u pravom smislu te reči. Ono što je on govorio, kad je govorio o 12. planeti, se može slobodno povezati sa Biblijom i samo je pitanje šta, kako on imenuje one koji su stvorili čoveka. U Bibliji se kaže Elohim, a oni su govorili o Ananukima. Dakle, ovdje reč o tome da li je to istina da su čovjeka napravili, ajde kažem, bogovi, jer se govori tu o bogovima koji su sišli s neba, tako se govori u te vremene, to je bilo, sišli su s neba i onda su to nešto radili i između ostalog napravili ljude. E sad, kako reći da to nije istina, a ukoliko se dobro Biblija razume, onda u Bibliji isto se ne kaže da je Bog stvorio čoveka, mislim na Boga, onog univerzalnog Boga, tvorca svega postojećeg, nego se kaže da su Elohimi stvorili, sad to ima ono Elohimi, da li je množina i jednina. U svakom slučaju je važno da ako smatramo da je Elohim Bog, onda nas je Bog stvorio. Eto, tu se mogu povezati Sičinova teorija i Biblija i onda čovjek eto, u 21. veku razmišlja o tome koliko ima planeta. Sad kažu da će doći jedna od tih koji se povremeno pojavljuje, Nibiru valjda u našem sistemu, sunčevom sistemu, a mi u ostalom očigledno ne znamo, čak ono školski gledano, ne znamo nekoliko planeta ima naš sunčev sistem. Tako da, to je i nevažno. Sičin je u svakom slučaju jedna od ličnosti koju treba pročitati, a ja mislim da će vreme nama omogućiti da kroz nove događaje, nova saznanja saznamo koji je u pravu od svih tih, pa možda je u pravu i David Aj, kako kaže, da ima reptila na ovoj zemlji. Možda ima i reptila, ja to ne mogu da tvrdim jer ne znam. Hvala. Milena je postavila veoma zanimljivo pitanje. Da li može da nam više kaže o vaspitanim vaspitačicama koje stalno pominje? Kako treba majku da vaspitava svoje dete dok je utrobi, a i kasnije? Veliki pozdrav. Pozdrav Milena. Pa divno. Pitanje je, to je tačno, toliko da ja gde god
se pojavi, kad mi kaže šta ćemo da radimo. On misli se na ljudski rod, ne misli se samo na naš narod i na Srbe i na naše vaspitačice. Misli se ukupno na ljudski rod. Žena ima mnogo veću ulogu nego što smo svesni. Žena, kada rađa, ona rađa novu dušu, znači pojavljuje se njeno čedo i kad se imenuje to čedo, onda imamo ličnost. I ono što je jako važno, tu ličnost treba od rođenja poštovati kao ličnost i posmatrati kao čoveka i ponašati se prema toj bebi u tom uzrastanju kao prema odraslom čovjeku sa puno poštovanja, ali pošto je pitanje mnogo pametnije, što bi rekli, majka vaspitava svoju buduću bebu koju će roditi i 9 meseci u svojoj utrobi, što znači da sve informacije i sve emocije, odnosno sve misli, a misli su nosilac informacija, a i emocije su nosilac informacija, koje prima majka, prima i buduća ličnost, znači ta beba, ona prima sve vreme informacije. Od toga što primi majka, od toga zavisi mnogo toga u budućem čoveku. Zašto? Zato što te informacije, vi možete zamisliti kako to izgleda, na primjer, ako majka živi uz neku bitangu, uz nekog zločinca, uz nekog manijaka, šta će ona doživljavati u tih 9 meseci? Razne traume će doživljavati. Te njene emocije će se preneti na budućeg čoveka i svašta će se dogoditi. Znači, on će se roditi već sa traumama i mi znamo kako to izgleda. Nekad se rode wunderkinzi, znači jednostavno čudesna bića koje ne znamo kako je moguće da toliko znaju, a da su tako mali, pa da se bavi matematikom i muzikom mnogo pre nego što to mogu da rade njihovi roditelji, a neko se vrišti od rođenja pa nadalje, ne možeš da ga svedeš, ne možeš da ga ukrotiš, što bi rekli, ponaša se kao životinje, jer je imalo takve, što bi rekli, probleme već pre nego što je izašao u ovaj svet. Dakle, u svakom slučaju, od emocija majke i misli majke mnogo zavisi i tu je to neko i vaspitanje, jer smirena duša, dakle, majka koja je provela 9 meseci u nekakvom uslovnom blagostanju, u nekom skladnom odnosu u braku, gde je poštovana, gde je vole ljudi oko nje i posebno njen suprug, može da rodi zdravo i mentalno zdravo dete bez stresa, i onda, budući da su oni već kvalitetne ličnosti, sigurno će uticati dalje kvalitetno na to dete. Ono što je sledeća faza, dakle, kada majka počne da doji dete, ona njega vaspitava, najdirektnije uči ga jeziku, dakle, to radi pred svega majka, najčešće otac i nije prisutan tu, tako je napravljen ovaj svet, dakle, otac ima manju ulogu u vaspitanju, uči ga jeziku, uči ga kulturi, uči ga šta je to duša, može da ga nauči šta je to duša, ali zašto ja sad kažem da vaspita nevaspitačice? Naše vaspitačice ne znaju šta je duša. To mi jeste problem. Znači, te kad dođe u fazu da saznaju šta je duša, onda mogu da uče dete da čuva svoju dušu. Da mu kažu šta to treba da čuva, gde se nalazi duša, od čega je sastavljena duša. Dakle, mogu da ga vaspitaju. A budući da one to ne znaju, onda su nevaspitane vaspitačice. Dakle, moram da kažem, negde krajem 19. veka, to je 1879. godina, je nemački neuropsihijatar Wilhelm Wimpt zapravo napravio psihološku radionicu koja je prihvaćena
i na osnovu toga što on radio, prihvaćeno je da je psiha isto što i duša i samim tim je potisnuta duša iz udžbenika, ne uči se negdje u školi o duši. Kod nas ne postoji ni predmet i nikog ne govori o duši. I kad ja tu kažem niko, pa i sve manje u crkvi, onda ljudi koji su u crkvi kaže to kao nije istina. E, ja sam tragao za tim i verujte da samo u knjizi Veronauka se spominje duša, ali se spominje više kroz uzrečicu do duše nego o tome šta je duša. Dakle, ovdje je reč o tome da se mora znati šta je to duša da bi se čuvala duša. E, kako naše predanje, govorimo o srpskom narodu, ja drugim narodom ne znam dovoljno, naše predanje podrazumijeva da majka i kad vojnik, njeno dete pa koje postane vojnik ide u rat, ona, majka mu kaže čuvaj dete svoju dušu, pa uči, poznate su naši vojnici iz Prvog svjetskog rata, on kaže ne ukradi, nemoj skidati cipele sa vojnika koji je poginuo u tom ratu, recimo sa nekog nemačkog vojnika, nemoj mu skidati cipele, nemoj nekoga pljačkati, ne uzimaj od čak i od mrtvog čovjeka, čuvaj dete svoju dušu. Dakle, ovdje jeste reč o toj duševnosti i duševnost je odlika naroda koji ne samo što zna za dušu, dakle, što bi rekli mi kad govorimo o ljubavi, onda možemo da kažemo da smo i dušeljubivi, ali srpski narod je dobrotoljubiv, istinoljubiv, slobodoljubiv i to jako smeta drugima, jer kako ćeš da osvojiš narod koji je slobodoljubiv? Dakle, mi volimo slobodu i pravi Srbin je slobodoljubiv i on se bori i veliki smo mi remetilački faktor u novom svjetskom poretku, zato što oni znaju sve dok postoje neki svetozari koji tako razmišljaju da imaju veliki problem, a mnogo je svetozara. Znači, nisam ja jedini čovjek koji tako misli da je to sve što oni rade bezdušno. Dakle, oni rade nešto što ne bi trebalo da rade i mi o tome govorimo, ukazujemo na to i spremni smo zato i da se žrtvujemo, jer pravi čovjek koji zna za dušu, on nema taj problem jer zna da je duša večna i zato kad budemo odnegovali prvu generaciju vaspitanih vaspitačica, imat ćemo mnogo veće šanse. I završavam sa jednom rečenicom koju sam isto upisao u svojim knjigama. Velika bi bila stvar ukoliko bi Jevrejke znale šta je duša i učili svoj porod o duši i da nauče ljude da sačuvaju svoje duše i da ne budu toliko izvikano gramzivi, jer su mnoge stvari se dogodile u ovom amonističkom svetu zbog toga što su ljudi pohlepni i pohotni i što su spremni da otimaju od drugih zbog te gramzivosti koja je uvrežena i što su se rasporedili na mestima gde imaju ogroman kapital u svojim rukama, a zapravo su ga oduzeli nekom drugom i nema preraspodele tog kapitala na ravne časti da bi ljudi mogli da žive i mnogi ljudi na ovoj planeti umiru zbog toga što su gladni, a pritom Bill Gates i slični ljudi i ove što vodi recimo ajde Facebook ili sve što je odgovarao pre neki dan taj gospodin Mark, znači svi oni misle samo na sebe, uzeli su pare i ne daju nikome i to je jako opasan svet i zbog toga kad bi bilo vaspitane Jevrejke, one bi mogli presudno možda i da utiču i na planetu, jer bi mnogi ljudi čuvali svoju dušu. Hvala i hvala još jedan put Mileni na postavljenom pitanju. Don Pietro piše: poštovani profesor Ražišiću, molim vas da prokomentarišete aktualno dešavanje oko Sirije. I drugo, oko ubistva Olivera Ivanovića, hoće li se ikada saznati pravi nalogodavac i kome je u najvećem interesu da se to stavlja u zapečak? Pozdrav vama i našem srpskom kolektivu. Probudi se Srbine. Hvala, Igore, pozdrav. Ružić Igor. Sam ga rekao dovoljno u ovoj emisiji, mislim da tu nema ništa nepoznato. Svak radi svoj posao. Rusi rade svoj, Sirici rade svoj, Amerikanci svoj. Svi prisutni, mislim, od
Irana, Izraela, svi koji su prisutni, svi rade svoj posao, Sirija strada. Nesrećno, ne, moram da kažem da je to naša sreća će biti tek onda kad budemo shvatili koliko smo povezani sa Sirijcima. Dakle, definitivno imamo jako veliku sudbinsku povezanost. Mnogi Srbi uopšte ne znaju da su to nekad, negde u prošlosti bilo ista plemena, da imamo, ajde kažemo, te proto Srbije, proto Sirijci, proto Iranci, proto Rusi, proto Indusi. Oni, znači, naši imaju zajedničke pretke. To je jako važno, jer možda iza svega stoji i to nastojanje da se takvi narodi ponište i da im se uništi praktično i kultura i civilizacija, a ovo što se događa u Siriji je i uništavanje kulture, jer su oni kolevka civilizacije, između ostalog, uz ono što videli ste kakvi su objekti bili u Iraku i kakvi su u Iranu i kakvi su u Siriji. Izvinjavam se. Što se tiče ovog drugog dela pitanja, naravno, ovdje ima mnogo toga mističnog. Očigledno da mnoga ubistva nisu razjašnjene, ne samo kod nas, nego i u svetu. Dakle, manipuliše se uvijek sa svim ubistvima. I ja mislim da gdje god je umešan neko ili iz policije, ili iz vlasti, ili sve to, tu je nemoguće naći ubicu. Čak i ono ubistvu, recimo, pevačice, a kamoli, recimo, nekoga vođe lože, kao što je ubijen Tapi i tako. Dakle, imate vi mnogo nerazrešenih ubistava. Tapi, na primjer, ubijen, nikoga i ne spominje. Znači, kao da je nestao, niko ne govori o tome da će se istražiti. Iako ima, recimo, ljudi koji su poginuli, pa onda bar traže ubice nevladine organizacije, ali ima, znači, ljudi koje nevladine organizacije ne žele da saznaju ko je ubica, a to je jako indikativno, jer onda znači da nisu dobile zadatak da učestvuju tako nečemu. I to bi bilo zanimljivo da se tu oko nevladinih organizacija neko pojavi i da on traži ubicu Olivera Ivanovića. Dakle, već je to sve otprilike postalo uobičajeno da ljudi koji zasmetaju i koji zasmetaju onim glavnim koje vode te procese u kojima mi živimo, oni eliminišu te ljude. Jednostavno, ovde je isto čudna stvar. Niko ne može da odgonetne ni to za koga je navio Oliver Ivanović i kome bi bilo zanimljivo ili važno da on ne postoji. Ali činjenica da ljudi koji se izlože u toj meri javnosti da se bore za nešto za što oni misle da je dobro da se bore, a pritom su smetnja sistemu da ti ljudi kao krajnje rešenje onih koji vladaju budu eliminisani. Hvala. Dejan J. Cvetković postavlja pitanje: gde su nestali časni srpski oficiri u vojsci i policiji da brane ustav i pohapse izdajničku vladu na čelu sa braćom Vučićem? Pa vidite, tu ima neka doza naivnosti u tom pitanju, moram to da kažem. Ljudi misle da vojska treba da radi ono što joj nije posao. Dakle, definitivno zna se tačno šta je uloga vojske. I kogod proziva vojsku i kaže da bi vojska trebala da interveniše, on ne zna nadležnosti ni premijera. Dakle, ovde je reč o tome da ako neko ne radi svoj posao, onda premijer mora preko svojih ministarstava da uradi to. E sad, naravno, da rešite probleme. Da kažem, ako je u nečim rukama i ministarstvo odbrane i ministarstvo unutrašnjih poslova i ministarstvo pravde, onda on ima mogućnost da reši svaki problem u svojoj državi. Ako ne reaguje premijer, onda to znači da
da je on saglasan sa tim što neko uradi, a ne radi kako mi mislimo da treba. Znači, od vojske se ne može tražiti, na primjer, da ona, umjesto da brani državu, meša se u unutrašnje stvari. Dakle, vojska nikad nije imala zadatak da rešava unutrašnje sporove u državi, zato postoji Ministarstvo unutrašnjih poslova i zato postoji državna bezbednost. Znači, državna bezbednost je okrenuta prema spolja, a unutrašnja bezbednost je okrenuta prema unutra. Prema tome, niko ne treba tražiti od vojske da to radi. Vojska treba da odgovara ako ne odbrani državu. Čak i ako je bila nemoćna da odgovara. Dakle, ovdje je reč o tome. Čak i oni generali koji su odgovarali u Hagu, po meni je trebalo neko da napravi proceduru da oni odgovaraju pred svojim narodom što nisu uradili, a onda u toj proceduri da dokažu da nisu mogli da urade zato što ili nisu imali naoružanje i opremu, nisu mogli to da urade, ili im nisu naredili, oni koji su nadležni da to urade, znači da se jednostavno raščisti situacija da li je vojska mogla da odbrani recimo SFRJ ili da li je mogla da odbrani SRJ ili sve to. Znači, to je definitivno pravo naroda ako je odvajalo od svojih ustava u budžet vojni, da ta vojska je morala da odbrani, ako nije odbranila, onda da se ustanovi zašto nije odbranila. A ovdje je došlo do paradoksalne situacije da je neko ko je nas napao, on o tome odlučivo da li je naša vojska mogla ili nije, ili šta je uradila i kako je uradila. Znači, mi odgovaramo pred stranim faktorom što je van pameti da se dogodi, ali dogodilo se upravo zašto smo 5. oktobra dobili ljude koji sarađuju sa okupatorom i koji nas je napao, i eto tako napravio i tribunal koji je isto van propisa napravljen, kao što je van propisa napadnuta naša država. Dakle, to je suštinski da se razume da svako ima svoju nadležnost. Drugo, ja sam čuo i to, kaže, što vojnici ne pokapce generalštab, članog, pa zamislite na što bi ličila neka vojska na planeti koja ima pravo da hapsi sve pretpostavljene. Pa onda niko ne bi bilo nigde, ne bi postojalo vojske. Znači, jednostavno, ne sme da se dogodi tako nešto da vojnici i pomisle da uhapse svog vodnika, kamoli general. Dakle, to je vam pameti da neko pomisli. Onda nema uređena vojska i takva vojska ne treba postoji nigde, jer bi to bio haos da svakome kome padne na pamet rešava pitanje odbrambenog sistema, dakle neki vojnik ili neke vojnice, i da kako bi se oni uopšte organizovali u tome. Ono što opet ljudi ne znaju, svi vojni pučevi, sve državni udari su bili organizovani od strane spoljnog faktora. Kao što je kod nas i ono što se događalo 9. marta i 5. oktobra, u tome su bile umešane i CIA, i sada ne pričam o tome koliko se sve zna o tome ko je sve povlačio te poteze i kako je došlo do 5. oktobra, ko je sve tu bio umešan. Nikako to nije mogu da uradi, čak ni jedan general, a kamoli neki vodnik. I kad se desi, onda kaže, a zamislite, vaši generali nisu izvršili vojni puč ili vojni udar, a tamo neki vodnik u nekoj afričkoj zemlji to uradio. Da, uradio je uz pomoć CIA. Dakle, to ljudi ne znaju i ne znaju koliko to košta, kako to izgleda. Da li bi mogao neko da zamisli sebe u bilo kojoj ulozi koja mu to ne nalaže? Znači, nijedan general nema to u svojoj opisu radnog mesta, da on treba da vlast koja mu se ne sviđa smenjuje. Kakav je onda, kako je to sistem, kako je to država, gde je tu demokratija u konačnom? Mi težimo da uredimo državu kako treba, a onda mislimo da bi to mogao neki pojedinac, da bi svaki sljedeći general mogao isto tako da sljedeću vlast skine. Ne, tako se ne radi u normalnim društvima i naravno da bi to bilo van pameti da se tako razmišlja. A zašto ovi drugi nisu radili svoju ulogu? To je pitanje. Zašto državna bezbednost ne radi svoju ulogu ili Ministarstvo unutrašnjih poslova? Pa ni to nije čudno. To su ljudi koji su postavljeni od strane države. Dakle, to su sve institucije, to su praktično instrumenti, državni instrumenti.
I normalno je kad vas postavi neko na tu dužnost da vi nećete protiv tog sistema da rade. Ja te ljude zovem sistemci. Sistemci nikad ne rade protiv sistema i nemojte očekivati od toga da će neko raditi kao sistemac protiv sistema. To su sve iluzorne i maštovite stvari koje nikakve veze sa stvarnošću nemaju. Hvala, profesore Radišiću. Miroslav piše: živo, zdravo, pre svega zahvala sam ti na radu koji nesebično pružaš, Bog te pomogao u daljem putu prema istini. Imao bih nekoliko pitanja za gospodina Radišića. Prvo, narodna rezolucija koja je pokrenuta, koji je njegov zaključak u tome? Drugo, zanima me njegovo mišljenje šta misli o pričestvu, ispovedanju, a pre svega o krštenju dece u rano doba, teh odmah nakon nekoliko dana rođenja. Treće, citat iz knjige Kako izlečiti zapad. Verovatno tvorac nudi rešenje zaboravom ne bi li se planeta Zemlja spasila od bolesti nagoveštanog samouništenja. Dakle, ukoliko se prepozna pseudo-zaboravnost, treba znati da je ona posledica novog uslovnog rečenog paralelnog sveta. Pitanje je da li će srpski i drugi mučeni narod posle svega što im se dešavalo kroz vekove stvarno uspeti u teme da zaborave. Pozdrav Miroslav i hvala. Miroslav je, koliko sam primetio, on ima ovako grčki, da je čovjek živi u Grčkoj, ali malo nerazumno je napisao, ali ja sam se potrudio, eto, koliko toliko da bude čitko i razumno za slušanje. Na prvo pitanje sam odgovorio. Jeste, da, za rezoluciju ste odgovorili, jeste. Slobodno možete na drugo, zato što znam... Ovo drugo, vidite, ja mislim da nije ni lepo, ni fair da se ja mešam kao oficir u crkvena pitanja. Da govorimo o pričešću, ispovesti. Ja imam naravno svoj stav kao i svaki čovjek o tome, ali ne treba da se mešam u to. Ima mnogo pozvanih ljudi od mene i nemojte da mislite da ja sad izbegavam odgovor na to pitanje, odgovorio sam na sve druga. Iz prostog razloga što želim, jako želim da naša crkva bude stamena, da bude snažna, da ostvari svoju ulogu koja je inače prisutna kroz istoriju. Dakle, da njena uloga i dalje bude ta da očuva jedinstvo naroda, da nas drži na okupu i da ona sabornost koja se govori neprestano to, a i borba za istinu budu neprestano tu prisuta. Izuzetno poštujem i sveštenike i monahe, mnogo sam ih upoznao lično i mislim da je u našoj crkvi mnogo izuzetno čestitih i vrednih ljudi, duševno posebno, volim što ih poznajem i volim što sam gledajući njihovu dušu kroz njihove oči, jer to volim da gledam ljude u oči, video koliko je tu iskrene dobrote i one prave duševnosti u njima. Dakle, definitivno, kao oficir, mislim da ne pripada meni da odgovaram uopšte u vezi sa tim, ajde kažem, našim tajnama, što bi rekli, koje su naše, pripadaju našem hrišćanskom odnosu prema stvarnosti. I ovo treće je bilo citat iz knjige Kako izlečiti zapad. Da, taj citat, da, ja bih ga... Prostite, čuo se posle krčanja oko... tako. Da, pipkam stalo. Da, pa se čuje krčanje. Da vam kažem, definitivno, kad govorimo o zaboravu, zaborav je negde važan za sve probleme koje mi imamo. Zašto je važan? Ima ljudi koji recimo misle da su bolesni. I najpametnije im je da zaborave bolest. Ja sam učio ljude kako da misle i u tom nekakvom svom opusu gde sam napisao 5 knjiga o moći misli, kad god me neko pita, na primer, da li on pod magijom ili nešto, ja kažem, ako vi mislite da ste pod magijom, vi jeste pod magijom, ali ako želite da rešite taj problem, trebate prvo da ne verujete u magiju, a drugo da je zaboravite. I mnogi ljudi zaista su u velikom problemu duševnom,
jer primaju stvari zdravo za gotovo sa malo znanja i ako su oni uvereni u to što su saznali, a to uglavnom rade lakoverni ljudi, onda ti lakoverni ljudi su s jedne strane blagodat čovečanstva, jer je sa lakoverne ljude je lako uvesti u veru, ali su istovremeno opasni zato što lako menjaju i te svoje pozicije, pa onda ih lako i preveriti, znači prevesti u neku drugu veru. Ako govorimo o zaboravu, mi zaborav nemamo bezrazložno. Ja mislim da čovek, budući da se zna tačno način mišljenja, kako nastaju misli, između ostalog, zna se šta to u nama pamti, a to su fotoni, i ako to sve znamo kakvi su, bukvalno kakav je to mehanizam, onda je očigledno da je moguće da ćemo mi se izvući na ovoj planeti upravo tim zaboravom, jer eto, nas stalno neko prozivaju na televiziji, kaže čak i naše, a i naši neprijatelji. Oni govore, pa Srbi su zaboravni, lako je sa njima, oni će brzo zaboraviti. Pa brzo će zaboraviti između ostalog zato što i uče se da zaboravljaju. Šta nas uče da zaboravimo? Da zaboravimo recimo one nepodopštine koje su nam se dogodile, da zaboravimo neprijatelje, da ljubimo, što bi rekli, i neprijatelje svoje, da im ne zamerujemo, da im opraštamo, da jednostavno zaboravimo čak i svoje, ono, da se pokajemo. Dakle, u svakom slučaju, to je način vaspitanja i mislim da zato da sam spomenuo Bogu u tom smislu, da je konačno, kada se izvučemo iz svega ovoga, kada eto te 2023. godine konačno zavladaju one koji imaju dušu, i da ćemo mi onda zapravo biti u dobroj situaciji, zaboravljanjem ovog vremena, ili ovo se zove istorijsko vreme, ili se zove vreme apokalipse, zaboravljajući sve ove nedaće, u svu nesreću, onda ćemo morati da moći da očistimo dušu i da ne živimo prošlosti, da ne živimo zlo koje se nataložilo, nego da imamo dovoljno prostora u toj svojoj duši, da se posvetimo boljoj budućnosti i izvesnoj budućnosti bez ratova, i da stvaramo nešto sa svojim budućim generacijama. Hvala. Stefan Vlatković je postavio nekoliko pitanja. Šta mislite o ekumenizmu u Srpskoj pravoslavnoj crkvi i šta mislite, hoće li Srbija ući u građanski rat? O ekumenizmu ne mogu da mislim ništa dobro, iz prostog razloga što dovoljno poznajem istoriju. Ekumenizam sam kao fenomen nije ni štetan, ni negativan. Naprotiv, ekumenizam podrazumeva da negde u nekom vremenu se verski ispoštujemo do te mere da tolerišemo različitost i religioznu različitost, i da ne mrzimo pripadnike drugih religija. To bi bilo savršeno, da. Ali, budući da znam teoriju ratovanja i znam istoriju u dovoljnoj meri, nama se ekumenizam nameće svaki put kada izgubimo neki prostor. Pa i ovog puta, oni su napali recimo SFRJ i prognali su Srbe sa prostora na kojima su živeli. Dakle, mi smo izgubili Republiku Srpsku Krajinu, znači taj deo je očišćen maltene od Srba, pa su potisnuti Srbi iz Krajišnici iz Bosne, pa su potisnuti Srbi sa Kosova i Metohije. Dakle, praktično oni kad nas unište u nekom periodu, nekom ratu, odmah posle rata traže ekumenizam. Uvek to. I ja se tu čudim našim vladikama, da li je moguće da oni to ne znaju. Dakle, da je moguće da oni ne znaju istorijat ekumenizma. I ne verujem da ne znaju, zato što je recimo sveti vladika Justin Ćelijski jako dobro
poznavao tu oblast i glavne naše vladike je on obučavao, bio im je duhovni otac, imali su od koga da nauče i sveti vladika Nikolaj Velimirović izuzetno je dobro poznavao svet u kome živimo i isto je vaspitavao duhovno naše vladike. Tako da je malo čudno što su naše vladike ušle u te ekumenističke tokove i što pojedini poštuju čak i ove ljude koji se zovu papa, to su zapravo ljudi koji imaju jako, jako tešku prošlost, vrlo mnogo, kako se to može tako reći, mnogo je njih bilo među zločincima, mnogo njih su bili bezbožni i gotovo da nema ni jedan koji je hrišćanski, ajde kažem, postavljen, tako da ni ovi sadašnje garniture u Vatikanu, posebno što je reč o jezuitima, i prvi put imamo i crnog i belog papu jezuite, dakle, to bi trebalo da znaju naše vladike. E sad, ako se to već dogodilo, onda pretpostavljam da je moguće da su se postavili iz neke drugog razloga, na primjer, da naš patrijarh i ostali misle da će nas tako sačuvati poput toga što nas je sačuvao Nedić, znači general Nedić je tako isto razmišljao, da nas sačuvaju u nekom vremenu nesrećnom, da nas što manje strada, pa ako tako razmišljaju predsjednik Republike i Sveti Sinod, onda ih mogu razumeti, dakle da prosto u nekom vremenu izlaviraju nešto, da nastoje da nešto izbalansiraju, i da ako im je to cilj, onda ih razumem, ako im to nije cilj, nego iskreno sarađuju sa našim neprijateljima, onda će biti upisane u istoriju, a istorija ne prašta, onda će biti upisane kao saradnici okupatora. Bilo isto pitanje, šta mislite da li će Srbija ući u građanski rat? Pa željeli bi naši neprijatelji da mi uđemo u građanski rat. Od toga koliko smo osvešćeni, sve to zavisi. Dakle, ja mislim da svaki normalan čovek će uspeti da izbegne bilo kakvo uvlačenje u takve procese. Meni je sad žao kad to kažem, ali vidim da i intelektualci se do te mere, da kažem, opredeljuju, jer opredeljenost je jedna od osnovnih uzroka ratova, znači prosto su počeli da se negde okupljaju, prave razne organizacije i sve to koje imaju različite interese, i tada dolazimo u jako opasnu situaciju da će se uz njih, u te organizacije i narod rasporediti, a onda dolazimo u situaciju da je moguće zapaliti, ajde, što kaže, da se razbukta taj plamen koji oni sa zapada jednostavno podržavaju. Zašto nije dobro da intelektualci jedne druge javno optužuju i govore jedni drugima da su oni ili politički idioti ili da im kače nekakve epitete? Nije dobro iz prostog razloga što bi u ovom vremenu trebalo da budemo upravo najsaborniji, dakle, da ne postoji ni jedan način da nas neko međusobno zavadi i da mi provozborimo bilo koju reč javno o nekoj drugoj ličnosti, jer svaka od tih ličnosti ima svoje sledbenike, a samim tim to nije napad samo na tu ličnost, nego i na sve sledbenike, a ljudi su inače skloni tom da se negde opredeljuju, i zato postoje navijači, zato postoje sukob između navijača, recimo Partizana i Crvene zvezde, što je van pameti. Ali eto, to je jako opasno vreme i ne bi trebalo da dođemo u građanski rat, sve zavisi od nas. Ukoliko u tako nešto uđemo, onda je to kraj Srbije, mislim, ja mislim kraj Srba, jer Srbi su toliko uništavani, posebno u 20. veku, da ukoliko bismo ušli u taj rat građanski među nama, onda je to već kraj, jer
jer je to ono što najviše žele i što, sve ovo što se dogodilo sad sa Srbima upravo je iz tog razloga što znači mi bismo baš uradili ono što naši neprijatelji žele. Tako, ljudi, pamet u glavu. Ljubomir Šarik je postavio pitanje, šta mislite o Slobodanu Miloševiću i Duciju Simonoviću? Slobodan Milošević, predsjednik, i Duci Simonović, košarkaš, je li? Da. Pa te, to je nešto što najradije izbegavam. Dakle, pa ne morate, ovako... Pa ne, jel, vidite da ja uvek odgovaram na pitanje. Da, da. Ma da, narod zanima, interesuje. Je bio jedan od vladara koji su normalni za vreme u kojem se nalazimo i bio je jedan od predsjednika koji su nas, uslovno rečeno, uveli u rat, ali ne zato što su oni hteli da nas uvedu, nego zato što su dobili zadatke. Dakle, definitivno, svi predsjednici republika u SFRJ su ušli u rat i izašli iz rata, što znači da niko nije smenjen u tom vremenu, što je jako indikativno, i dobili su zadatke, radili su po tim zadacima, vidjeli ste da su se oni negde i dogovarali, i susretali, čak i tajno. Dakle, on je radio svoju ulogu, mislim, kao svaki drugi čovjek, da je radio ono što misli da je najpametnije. I ja čak znam, kada je pričala Smilja Avramov, dva detalja, prvo da je ona trebala da mu bude mentor na poslediplomskim studijama, kad se vratio iz Ženeve i kad je rekao da više neće biti zapisnika, kad ga je napustila kao savjetnik i konačno kad ga je posetila u Hagu, tri vrlo zanimljiva događaja su govorili prvo o tom čoveku, da je on to radio najbolje što zna i tako je verovao u te stvari i vodio nas je eto tako kako je najbolje znao, prošao je kako je prošao, verujući u to što radi. Duci je isto vrhunski intelektualac, sjajan čovjek, pre svega izuzetno je emotivan. Drag mi je zbog te emotivnosti, jer je teško naći čovjeka koji tako zdušno zastupa svoje stavove. On ne voli kapitalizam i to insistira na tome, njemu je kapitalizam za sve što nam se događa osnovni krivac, a ne voli ni nacionalizam, znači bez obzira koliko je nacionalizam pozitivan. Tako da se on, da, on je u nekom smislu u tom vremenu ostao i štiti vreme koje je bilo mnogo korektnije prema čoveku nego ovo vreme koje se nalazim. Ja mislim da u onoj meri ukoliko bude razmišljao o tome da nije samo kapitalizam kriv, nego da su ovde i neki drugi ljudi prisutni, da je to mnogo šire od kapitala odnosa, iako je on osnovni izdarista i za kapitalizam je sve ovo i ova pljačka i mamonizam i sve to tu, ali je to mnogo kompleksnije i da budući ja da govorim eto kao Srbin, a mislim da on to nikad ne bi rekao da je on, da ne govori kao Srbin, znači to je jedina razlika između nas, izuzetno ga poštujem, dakle, verujte, drag mi je kao čovjek i eto, mi se razlikujemo samo po tome što ja govorim iz srpske kože, a on govori vjerojatno iz jugoslovenske. Hvala. Daniel Gojković je postavio pitanje, šta mislite o Vojislavu Šešelju? Sad ću ja to redom, celu scenu. Da... Pa čovjek možete i ne možete. Pa ne bih volio da budem u njegovoj koži. On ima neki svoj pristup životu. Ne poklapamo se po pristupu životu, iako bih mnoge stvari od onoga što on radi isto radio, zastupao iste stvari, mnogo čovjek zna, pravno je sjajan. Jedine neke postupke ja ne bih uradio, a to od njega zavisi, svi smo mi različiti ljudi. Ne bi recimo ni jedan kabal pokido i nikad ne bi pištolj
državu u rukama na takvim mestima na koje je on. Mislim, ništa mi ne smeta kod njega, svako radi svoju, ono što misli da je najpametnije, borac je, mislim da voli da bude na sceni, da mu to godi, eto, iskoristio možda i tu priliku da se upiše kao istorijska ličnost i jeste. Dakle, mislim da je unikat kao svi oni unikati koje treba poštovati. Dakle, ja ne kažem da treba neko da ne postoji u ovom svetu, čak i one koji su protiv nas. Ja mislim da nema njih, mi ne bismo znali da nešto nije u redu, na primjer Nataša Kandić, Sonja Biserko i tako. Ja, kad kažem Šešelj, ovdje moram da kažem, postoje i oni drugi koji ne bi im ništa radio. Nadam se da će vreme pokazati ko je tu bio u pravu, ko je na pravoj strani, ko je zastupao prave stavove. Ali ovako dok gori situacija, svi su nekako opredeljeni, pristrasni i naravno dok god živimo to vreme da će takve ličnosti da se pojavljuju. Mislim, ovo radi svoj posao i da ga radi jako simpatično, mislim. Ne morim kad mu neko preti, mislim, kad bi ga neko ubio, kad mu rade u glavi, zašto bi ništa nije uradio tako što je protiv osnovnih onih zakona koji su dozvoljeni, on to jako dobro poznaje, mislim da je pravnik maksimalno potkovan. Hvala. Jovan Štavljanin je postavio pitanje. Zašto se ne pridružite monahu Antoniju? Pa zato što je monah Antonije isto radi ono što mislim da je najpametnije, ja se nigde ne pridružujem. Pa mene su mnogo, zvali su me, verujte, u sve stranke. Dakle, zvali su me u sve pokrete. Ja imam recimo osobe čiji bi program potpisao iz prve. Pogledajte samo recimo pokret otadžbina kako ima sjajan program. To je ono što oni pišu. Milalečković, sjajan program ima. Znači ono što ja čitam, ja mogu od reči do reči da potpišem. Ali ja ne želim da budem u pokretu. Dakle, kogod me je zvao u pokret, nisam pristao. To znači isto, u onoj meri koliko bi ja podržao ono što radi monah Antonije, a podržavam ga u svakom slučaju onome što mislim da nije normalno, da neko potopi manastir, a da se ne napravi i za to referendum. Dakle, ako hoćemo, znači narod treba da odluči o tome šta sme da se uradi posebno od svetinja, dakle ako postoji neka svetinja, onda ne može to ni patrijarh da odluči. Dakle, nema on pravo na to. Dakle, neko je to izgradio, on mora da shvati da je to već na nivou arhetipa, dakle, nije u njegovom domenu, na nivou arhetipa. Sve ono što je narod dao od sebe, u što on veruje, što je njegovo, to nema pravo niko da uradi bez pitanja. Dakle, njega, narod niko nije pitao, dakle, ni vladar, ni patrijarh, da li to može da se uradi. Narod nije dovoljno upućen u to da bi, recimo, ceo narod bio u to ubačen, da kažem, protest protiv toga, ali očigledno, opet se vraćamo ni ovu vlast, ali nikakvu, nijednu vlast na planeti ne interese šta vlada narod misli i zato je to, ne reaguju ni na rezolucije, ni na peticije, ni na skupove, ni na povorke, ni na šta ne reaguju te vlasti, zato što je njima rečeno šta oni smeju, a šta ne smeju, tako da ja, znači, uz poštovanje onoga što govori monah Antonije, ne priključujem se tamo zato što ne želim da budem njegov, uslovno rečeno, jer gde god se vi uključite, vi mislite mozgom pretpostavljenog ili vođe. Dakle, ja ne želim da imam vođu. Bio sam sasvim dovoljno u jednom sistemu koji ima hijerarhijsku organizaciju gde ja moram da poštujem onoga u koju organizaciju sam ušao. Zato mi ne pada na pamet. Rekao sam to da me vodi neko, neki pojedinac
koji ima samo svoj neki stav, a ja moram da posle poštujem taj njegov stav, a ne, a svoj da potpuno za. Znači vi poštujete što radi monah Antoni, ali ne mogu da... Poštujem, da, što mislim da ono da što ne bude zamude, da, da, da. Ja sam ga slušao, ono što sam ga slušao, što on govori, govorimo o manastiru. Mm-hmm. Jer ja ne ulazim u njegovu, ja ne znam dalje od toga. Mislim, čak ono, znam kad je bio živ otac Žarko Gavrilović, mm-hmm. ono što je on zastupao u odnosu na one koji se šetaju gradom, što sam bio isto mišljenik sa njim, ali to ne znači da ja trebam sad da radim isto što i on radi. Da, hvala. Bogica Jovanović piše, šta misli, da li u Srbiji postoji intelektualna elita koja bi mogla da probudi ovaj narod iz kome i izvuče iz ponora i beznađa? Mislim da ne postoji. Hvala. Ako treba brže še... Da, slobno da izvoli. Ne znam šta mi mislimo da je elita. Prosto je nemoguće pomisliti da postoji elita u ovakvom školskom sistemu. Dakle, ne može da bude elita neko ko je, recimo, ekonomista. Kao da ja mogu da pomislim da je Slobodan Milošević u nekakvoj eliti. Dakle, on definitivno nije. On je verovatno znao dobro svoj posao, možda poznao dobro bankarstvo, ali u svakom slučaju nije bio za tu funkciju da on vodi narod. Dakle, ovdje je reč o tome da li imaš dovoljno znanja da bi mogao da budeš u sastavu elite. Ja gledam te ljude koji su na javnoj sceni, ako neko misli da je ti ljudi koji su na javnoj sceni, uključno i mene, koji se pojavljaju, pa makar na tim malim televizijama i na internet televizijama, da sam ja pripadnik elite, pa naravno nisam po tome, znači ne možeš da budeš elita zato što ljudi znaju za tebe, nego ti si elita ukoliko imaš dovoljno znanja da mogu da te stave među one ljude koji bi poštovali možda i sledili. Dakle, ne možete vi da sledite recimo novinara koji je žurnalista. I sad on tamo, novinar je inače, čuveno je za novinara da je univerzalna neznalica. Dakle, vi zapravo, čovjek koji sad čita po internetu ili negdje i sad on nešto priča, ne zna šta je od toga istina, šta je istina, on zapravo, što bi rekli Bosanci, ćapa pitu, mislim, od svega je po nešto uzeo i sad on nešto treba, on bi volio da vlada i da bude predsjednik, pa ne možete od takvog da tražite da bude predsjednik. Čak sam u nekim javnim nastupima govorio, kada sam gledao ljude koji su, na primjer, u nekim emisijama, skupi se šest nekih ljudi koji su doktori nauka ili recimo, i sad ti njih slušaš šta znaju, i prebiraš po tome koje one oblasti poznaju. Definitivno. Najmanje ima šest pristupa života. Ako ti hoćeš da budeš u elite, trebalo bi da znaš i naučne stavove. Naučni stavove, znate koliko to treba nauka da znate naučni pristup nekom problemu. I taj problem nikad nije iz jedne nauke, on je multidisciplinaran. Dakle, koliko bi ja morao da znam samo iz aspekta nauke nekih stvari da bi bio ozbiljan sagovornik u nekoj temi i da kažem ovo je istinito. Dakle, ovo je, da. Ja sam i danas kad se govorio o Siriji, to su sve ljudi koji su poluobrazovani. Dakle, ne možete da verujete da neko, na primjer, nije završio vojsku, a on je vojni analitičar. Ne može da bude vojni analitičar neko ko nije ni vojsku zaslužio, a kamoli nije došao one sve stepenice. Dakle, definitivno, vojni analitičari bi bili, po meni, trebali bi budu generali. Ima toliko generala. Imate 200-300 generala živih koji bi trebalo da pričaju o vojnim temama, jer su prošli sve, i praksu, i teoriju, i škole, i imaju iskustvo. Oni bi mogli da budu pozvani za tu temu i samo za taj segment. Znači, vojni segment i tako. Onda, dakle, nauka sama po sebi je jako kompleksna. A sad pazite, imate naučni pristup, imate filozofski pristup. Pa ne možete vi da budete samo naučnik da ne znate ništa iz filozofije, prosto razloga što je ta filozofija
Ona vas nadgrađuje, ona je praktično meta nauka. Ona obezbeđuje čoveku pravilan način mišljenja u određenom vremenu, jer ona obuhvata, što bi rekli, od postanja sve pristupe i svesni su ljudi i onda biraju iz kog pristupa filozofskog će neki fenomen da objašnjavaju. Pa onda imate religijski pristup. Oni koji su naučnici, a ništa ne znaju o religijima, on ne bi trebalo prozbore ništa u bilo kom fenomenu na ovoj planeti, jer su religije nevjerovatno prisutne. I sad vi ne možete sad da zaboravite koliko je prisutan, recimo, islam i koliko ima tih ljudi koji su se opredelili islam, koliko je hrišćana u planetu i, na planeti i koliko imaju taj hrišćanski pristup, pa da ne pričamo opet o budizmu, o judeizmu i tako dalje. Znači, moguće da neko priča o sukobima, ratnim sukobima, a da nije svestan prisutnosti religija na tom prostoru. Jel neko misli da u Siriji nema veze sa religijom taj rat? Kako kad su se borili protiv islamske države? Pa onda, ako ne zna teozofiju, zađebamo sve što znaju iz religije. Zašto on ne zna jedan pogled na Boga iz sasvim drugog aspekta ili nekog aspekta u kome postoji pristup svim religijama. Znači, ne zna teozofiju, isto je pitanje da li on dovoljno kompetentan za to. Ako ne zna umetnost, što bi rekla, gledao sam kad je Ivana Žigun plakala u nekoj emisiji i kaže, ali ja Kosovo i Metohiju doživljavam kao umetnik, mene ovo što rade ti političari i vojnici, sve to ništa me ne interesuje. I ja znam sa umetničkog aspekta ko je tu u pravu i ona govori iz svoje duše direktno kao umetnik. Ništa ja, kaže, ovom drugom ne znam. Hoću da kažem da postoji umetnički pristup. Sa zamislite o kultizam ako ne znaju koliko je on prisutan, on je izvan religija, izvan nauke, izvan svega toga, potpuno drugi pristup životu. Dakle, ako ljudi sve to ne znaju, onda su oni na neki način uskraćeni da vide istinu u bilo kojem fenomenu o kome govorim. Dakle, definitivno, mislim da intelektualci moraju da budu u dovoljnoj meri u svakoj od tih sfera i svakoj od tih pristupa da bi mogli uopšte budu intelektualci u nekom punom smislu, a i kad sve to znaju opet je pitanje da li oni zavređuju da ih neko sledi. Hvala profesore Radišiću. Đorđe Đorđević, moje pitanje, zašto svi ćute o pravoj cifri žrtava srpskog naroda u Jasenovcu? I zašto se to ne spominje i zašto niko ne odgovara za taj genocid? A mi odgovaramo za nepostojeći genocid, plus smo genocida narod, kako nas ovi kvazi jevreji zovu. Pozdrav. No, šta vam kažem, to je isto sjajno pitanje, jer mora da se postavljaju takve pitanja i ne sme nikada se zaboravi neke elementarne stvari koje su i svetski uređene. Dakle, definitivno genocid ne zastareva. Toliko su nas učili, tako govore pravnici i danas, spominje se, znači, genocid nad Srbima povremeno, ali ih ne spominje, taj genocid ne spominju političari. Tu jeste osnovni problem, dakle, političari su ti koji mogu nešto da pokreću i oni su ti koji, ajde kažem, odlučuju da li će pravni sistem da reaguje. Ja se prosto nadam da će se to dogoditi. Ja se nadam do te mere, dakle, ne samo što da će se ustanoviti, ali to ima mnogo podataka i nije to toliko teško ustanoviti koliko je ljudi postradalo u Jasenovcu i ko je se postradao, nije to toliko teško. U svakom slučaju, svako sad zastupa svoje interese, mislim, ono da ne pričamo o Tuđmanu, pa i sad koliko se smanjuje taj broj ubijenih ili koliko je duša postradalo tamo. Problem je planetarni, to nije problem srpski. Zašto? Zato što ne sme ni jedna duša da se zapostavi, a kamoli stotine hiljada duša, jer se to sve ima svoju cenu, pa će se to kad tad platiti. Ovo vreme kada ste okupirani negde i razumete svoju vlast, pošto takve teme ne smeju ni da postrekavaju jer se plaše i za sebe i za svoja radna mesta,
a i to šta će izazvati tim svojim nastojanjem, ali ja mislim da te opet posle 2023. godine da će se pokrenuti i takve procedure da je nemoguće da ne ostane naplaćeno to što se dogodilo i da će jednostavno i takva pitanja se pokreću upravo zato što će ostati najvjerojatniji taj zakon po kome ne zastarevaju zločini genocida. To da mi nismo genocidni, mi smo već dokazali mnogo puta i gotovo svakodnevno dokazujemo. I ponašanje naše vlasti i sadašnje isto govori i dokazuje tu negenocidnost. To što drugi ljudi ne vode računa o svojoj duši, to je opet njihov problem. A drugo što su indoktrinirani, dakle, verujte da ne postoji gotovo narod na planeti koji nije indoktriniran. Mislite da Amerikanci znaju istinu, mislite da Francuzi znaju istinu, da Nemci znaju istinu. Ne, niko, ni jedan narod na planeti ne zna istinu, pa zato ne znaju ni njihovi predsjednici. Ja znam kad je ovaj gospodin Bill Clinton, prosto znate, kad kažem gospodin, ne mislim da jeste gospodine, ali u svakom slučaju tako se zovu ljudi na tim funkcijama. Gospodin Bill Clinton nije znao ništa o istoriji, a odlučivo je o sudbini srpskog naroda. Ne zna ni šta su muslimani, ni šta su čipetari, ni šta su Hrvati, ni šta su Srbi. Ništa on to ne zna, ali jeste odlučivo o sudbini srpskog naroda. Sve dok to ne legne na svoje mesto, mi ne treba da očekujemo da će se bilo šta pozitivno dogoditi. To što mi pričamo o Srbi, odmah ulazi u njihov sistem i kaže, oni kažu, pa eto, mi smo očekivali tako, pa takvih postoje tamo i onda nabroje jedno desetak ljudi koje na ovom prostoru govore o tome i oni njih odmah nalepe etikete. Znači, svako od nas ima neku svoju etiketu kod tog naroda i onda nas i ne slušaju. Ali verujte da već ima i Hrvata i hrvatskih naučnika i hrvatskih historičara koji su progledali i pišu istinu o našim odnosima. Jer to je, ovdje je reč o tome da je ovaj srpski narod toliko izdeljen da je samo stvar u tome da neko progleda i da shvati da je, na primjer, Srbin poreklom, pa da bar ako ne radi u korist Srba, ne radi protiv Srba. Mislim da će se to vrijeme dogoditi. Hvala, profesor Radešić. Evo, bliže nam se kraj emisije, ostalo je još jedno pitanje. Samo bih dodao, isto je skandalozno da mi u Srbiji nemamo ni jedan spomenik posvećen postradalim mučenicima u Jasenovcu. I Jadovnu također. To je skandalozno. Čak evo da uđemo iz Srpske pravoslavne crkve u hramove Srpske pravoslavne crkve, retko gdje, a možda čak i nigdje nećete vidjeti ikonu jasenovačkih velikomučenika. I to je isto skandalozno. Tako da nemamo uopšte tu kulturu sjećanja, to je zaista, pa smo mi doživjeli da Jevreji više poštuju naše žrtve nego mi sami. I to je stvarno skandalozno. Pa da, ali pazite, opet se vraćamo na to, imam i taj tekst, kad moram da kažem, od kad smo okupirani, i o okupaciji spomenicima. Dakle, spomenici zapravo pokazuju da li ste slobodni ili okupirani. Ako vi imate spomenike neprijateljima, onda to znači u tome da ste neslobodni. Ako imate spomenike svojim ljudima, onda znači da ste slobodni. Svi narodi oko nas su iskoristili ovu ratna dejstva i razbijanje Jugoslavije, ta dejstva na prostorima prethodne Jugoslavije od 1990. do 2000. znači tih 10 godina za spomenike svojim dobrotvorima i svojim vođama i svojim oficirima. Tako da u svim tim državama oko nas, novostvorenim državama, niču spomenici, piše se nova istorija, dakle oni nemaju taj problem. A ovdje, budući da je Srbija okupirana zemlja, i to baš onako direktno od strane onih koji su izazvali sve te ratove, koji su izazvali inače taj rat i razbijanje SFRJ, meni je potpuno normalno da
su oni tu prisutni i da oni ne dozvoljavaju između ostalog spomenike. Ali naravno da i saradnici sa okupatorom ne pada im na pamet da, da grade spomenike onima koji su se borili. Kad bi sad razmišljao o tome ko je zaslužio spomenik na novim prostorima, vi govorite o vremenu prošlom. Verovatno je bilo i heroja u 1929. godini, a to su ljudi, recimo, koji su otprilike uradili isto što, što se dogodilo za vreme kosovskog boja, kad su Turci napali nas, mi smo se branili tako kako smo znali i umeli i sa vojskom koliko je bila moćna, toliko je i pokazala. Ali sada u mnogo, mnogo težoj situaciji, 1999. godine, vojska i ta država je bila mnogo slabija, imala je mnogo manje oružja, što bi rekli, u odnosu na protivnika. Daleko smo, je ono snaga bio u korist protivnika. To je sad, pazite, to je čak i ne, mi ne možemo da pričamo da je to odnos 19 prema 1. Što bi rekli u onoj pesmi, 10 na 1, zar se i to može? 19 na 1, ali 19 jačih da. Od jednog. Znači, svaki taj, od tih zemlja je možda 20 puta jača, dakle, neko je i više struko, možda i 100 puta jača, recimo, Sjedinjene Američke Države. Dakle, mi ne možemo napravimo ni spomenik ni jednom od tih koji je tada, recimo, ja govorim kao protivionac, moji protivionici ni jedan vatreni položaj nisu napustili, 99. godine, tih 78 dana, niko nije pobegao sa tehnike, gađali su što su mogli da gađaju, pogodili su što su mogli da pogode i oni su za mene heroji najmanje jednaki kao oni u kosovskom boju. Dakle, ako tamo neko ima koga treba proslaviti, onda verovatno i među ovim ima neko koga treba proslaviti. Za Jasenovac je potpuno logično to što, da bi morali da se sećamo tih ljudi i ne samo u Srbiji, nego i u Republici Srpskoj, gde god postoje Srbi, na neki način bi trebalo to da bude nam u sećanju, ali ima nešto što je po meni jako indikativno upravo u vezi sa spomenicima. Mi imamo spomenike svojim neprijateljima. Recimo, u sred Beograda imamo spomenik Nikoli Pašiću. Nikola Pašić je, zajedno sa svojim sinom opljačkao srpski rod u najnezgodnijem trenutku, pazi, u Prvom svjetskom ratu. U momentu kada je ta stizala pomoć iz nekih zemalja koje su podržale Srbi ili želeli da što više Srba preživi, tu pomoć su oni prodali Amerikancima, znači to su, ne znam kolika je ta kompozicija bila, u koliko vagona su njih dvojica prodali. On je kao cincar sve vreme radio protiv Srba. Mi imamo njegov spomenik u centru Beograda, imamo njegovu ulicu, mi se njemu klanjamo. Josip Broz Tito, ja ne znam tada da li se nešto promenilo, ali ja mislim da ima više od blizu 20, ako ne i više ulica u Beogradu. Dakle, mi imamo recimo ulice u našoj Srbiji, recimo Josipu Štrosmeru, Štrosmejerova ulica. Imate znači čovjek koji je radio na pokataličavanju Srba, znači na preveravanju Srba i u toj odluci kako Srbi da pređu u katoličku veru, a isto kako sve što se zvalo Ilirsko da se više ne zove nego da se zove Hrvatsko. Definitivno, takvim ljudima mi imamo spomenike. A šta nemamo, i sa ovim ću završiti, jer to je duga priča, mnogo bi toga imao da kažem, samo u vezi sa spomenicima. Srbi imaju generala koji se zove Đorđe Arsenijević Emanuel, koji je pobedio Napoleona ni manje više nego Napoleona. Dakle, on je iz Moskve dobio zadatak, a to je tada je kod nas bilo blizu 20-ak srpskih generala u ruskoj vojsci. Znači, on je dobio zadatak sa svojom jedinicom da se obračuna sa Napoleonom i praktično je oterao sve do Pariza Napoleona. U Francuskoj ćete imati puna usta Francuza, ovde Napoleon živeo, ovde prespavao, ovde popio kafu, ovde imao ljubavnicu. Oni se diče Napoleonom koji je jedan od nekoliko svetskih zločinaca najvišeg nivoa, znači on može da bude
uz Džingis Kana, uz Hitlera, dakle uz neke ljude koji su imali te pohode u kome su ubili jako mnogo ljudi, da ne pričamo o milionima ljudi, i oni njega slave, a mi imamo generala koji je pobedio Napoleona i koji ima jedan spomenik i ima jednu ulicu u Srbiji. Dakle, govorimo o nama i našem odnosu prema istoriji. Baš tako. I evo za kraj, malo je sad ovo, mislim, i malo sad ovo pitanje zvuči blago i neozbiljno, ali nema veze. Šta mislite o jogi meditaciji? Oda ne znam sad ni koliko, završio bi emisiju s ovo. Da. Što je sada, šta znam, da stavimo neko sredini. Sve razmišljate kako da me spasete. Pa možda. Da vam kažem, u onoj meri u kojoj je joga samo ima veze sa fizičkim telom, gde to nije filozofija i nije prevlačenje duša iz jedne religije u drugu, u toj meri ona može biti blagotvorna i mislim na one vežbe u kojima je moguće pomoći sobstvenom telu, a nama, posebno maturima, je veliki problem da ne zakrećimo do te mere da kičma ne može da se pomeri. Dakle, imaju neke vežbe koje su blagotvorne i ako se na to svodi, ajde kažem joga, ona je dobra za svakog čovjeka koji se time bavi. Ali čim ulazite u filozofiju joge i ulazite u neku suštinu tog pristupa životu, mislim da to nema veze sa nama. I tu je isto kao kad jedete voće sa nekog drugog kontinenta, daleko vam prija vaše voće. Dakle, definitivno vam pamet je da odete u tuđu crkvu kad imate svoju crkvu i kad imate one koje vas mogu učiti duhovnosti vašeg podneblja. A verujte, ja kada razmišljam u našoj veri hrišćanstvu, znam da je ona, treći put, to mora da se dogodi, znam da je hrišćanstvo zasnovano na staroj srpskoj religiji koja je isto verovala u jednog Boga, znači teško bi Srbi prihvatili hrišćanstvo da nije u tolikoj meri saglasno sa prethodnom religijom, jer vi ako nekoga menjate potpuno, on to ne prihvata po cenu da izgubi život. Dakle, srpska religija predhrišćanska i hrišćanstvo su u velikoj meri u saglasju i mnogo toga iz prethodne veri je prihvatilo hrišćanstvo, da ne pričamo, recimo, ajde, neko bude samo jedan dokaz, za to je Vidovdan. Znači, neka bude samo Vidovdan i to je nešto što spaja religiju jednog naroda, koji je stari narod, po mnogo čemu se već dokazuje, to govore genealozi. Star je najmanje 45.000 godina u ovom prostoru i sad zamislite kad taj narod koji ima i prethodnu religiju prihvati hrišćanstvo, a suština je u tome da je prihvatio Hristosa u sebe i što znači potpuno se usaglasio sa Isusom Hristosom koji je zagovarao pristup životu, koji uči ljude moralu, koji uči ljude da poštuju 10 Božjih zapovesti. Ako to radi, on ne može biti prljava duša, nego spada u čiste duše, a kažu da samo prljave duše mogu da izazivaju ratove. Profesor Radišiću, najlepše vam se zahvaljujem na izdvojenom vremenu za naše gledaoce. Znam da je bilo jako puno pitanja, ali vi ste na svako odgovorili tako studiozno i zahvaljujem se najlepše na izdvojenom vremenu za naše gledaoce. Hvala i na pozivu i naravno uvek je to prilika kada zaokružiš odgovor na pitanje da ne bude nedoumica i da ljudi mene ne svrstavaju. Znači, to je jako važno meni kao čoveku, da neko nema predrasudu oko toga kako ja mislim, šta zastupam. A najvažnije je da ljudi shvate da sam ja potpuno svoj čovek i da ukoliko imam neke greške u svom pristupu i ukoliko sam grešan u svom pristupu, to su moje greške i moj greh. I ja naravno
budući da želim da budem u istini ljubavi, ja sve vreme mislim o svojim mislima i želim da budem pravi čovjek, što bi rekla, onako kako je tvorac to zamislio, u kojoj meri to mogu da budem, to će se dokazati, pokazati i pokazuje. Hvala još jedan po na svako pitanje, se zaista odgovorili sadržajno i studiozno i zahvaljujem se za to. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Autoritet. Zahvaljujem se svim gledalcima koji su postavili pitanje, tim gestom, da kažem, ste uzeli učešće u ovoj emisiji i na taj način smo eto zajedno nekako oplemenili medijski prostor Srbije. Delite, lajkujte, prijavite se, zajedno širimo istinu i gradimo moćnu, jaku i nezavisnu srpsku YouTube televiziju Srpski kolektiv. Do sledećeg gledanja, živi, nasmejani, zdravi, bili svako drugo gospoda. Probudi se Srbine. Pozivam ljudi da se osveste, da shvate da ovo nije igra, da su ovi krenuli sa svih strana, da su im namere loše, da ljubavi prema svojoj državi i narodu nemaju i da zaista ljudi imamo sami sebe. Narod je sam, kao u doba naših predaka, hajdučki da se organizujemo i da vidimo da spašavamo šta se spasti da. Ovo je jedna odrođena državna mafija koja je potpuno na volju, slobodno pušteno da radi protiv naroda šta god hoće. To svet nije video. Ja branim poreklo, instituciju moje zemlje. Što drugi ljudi vredo pričaju tek tako o svakom Srbinu i svaki kamen da bace na njega. Ekonomija u smislu ekonomske politike ne postoji, u smislu strategije ne postoji, u smislu vizije ne postoji. Ovde postoji samo dnevna, trenutna otimačina na svakom mestu. Srbija je okupirana, opljačkana i rasprodana. Ljudi umiru od gladi i boleština. Mladi školovani napuštaju Srbiju. Suština čitave igre protektorata zvani Srbija je da nemate normalne ljude od krvi i mesa koji bi ušli u politiku. Uništenje, totalno uništenje srpske privrede. Imao problem što se srpski narod i dalje otuđuje, znači unutar sebe imamo sve više njih koji beže iz srpskog roda na bilo koji način preveravanje. Ovaj narod u svojoj istoriji nijedan posao nije mogao da završi. Zbog jajara i prodanih duša. Pa dokle više, bro. Svi gledaju ovde samo da nas skrajnu, da nas prevare, da nas klepe i onda tim strancima daju nas kao intelektualnu, ali robovsku radnu snagu. Nema slobode da svane u Srbiji ako ne svane istina pravoslavna, ako narod ne postane pobožan.